Drage gledateljke, sreća vam 8. mart. Srećan 8. mart i našim gošćama u studiju i mojoj savršenoj koleginici Mileni, srećan 8. mart. Hvala, Đorđe. Drage gledateljke, hvala što ste s nama na vašoj i našoj omiljenoj televiziji Happy i naravno najomiljenoj emisiji koja se zove Posle ručka. Dragi gledalci, dobrodošli i vi na našu televiziju i u emisiju Posle ručka i molim vas, ako ste zaboravili, da čestitete vašim damama, majkama, čerkama, sestrama, prijateljicama, verenicama i tako dalje. 8. mart, nemojte da zaboravite, ovom prilikom ja vas podsjećam. A sada će, sad ću da najavim kako se zove ova naša tema o kojoj ćemo pričati. A tema se zove Selo, adresa za udavače i neženje. A moja draga koleginica Milena će predstaviti naše goste. Đorđe, kakva najava. Naravno, ja se pridružujem čestitkama svim ženama i devojkama. Srećan 8. mart i uživajte u ovom danu. A naravno, predstavit ćemo naše današnje uvažene goste, a pričat ćemo, kao što je moj kolega Đorđe Cortina rekao, tema je selo, adresa za udavače i mladoženje. Mlađi kolega. Ispravljam se. Krenut ćemo od predstavljanja. Ja sam počasovana što je glumica velikog glumišta sa nama ovde, a to je Eva Ras. Hvala vam što ste ovde sa nama. Hvala što ste me pozvali. Volim vašu emisiju i volim i kod kuće da gledam, a još više volim da sedim ovde sa vama. Sljedeći naš gost jeste Almir Asanović Neželje. Dobar dan i vam. Dobar dan, bolje vas našao. Veliki pozdrav mojoj Happy televiziji, mom narodu Republike Srbije i svim ženama čestitam današnji praznik, pa i mojoj Jani Ćurčić, mojoj ljubavi. Za nju mi patim, jer to je moja ljubav mog života, ali neuspešna. Dakle, ja sam odrastao u selu Miloševcu kod Velike Plane. Almir, pričat ćemo o tome, da predstavimo i sljedeće naše goste, a tu je i Snežana Petrović, sekretar u Ministarstvu za brigu. Pardon, sekretar ili sekretarka? Ja ipak pripadam generaciji onih koji su ranije išli u školu, tako da ja jesam Snežana Petrović, a obavljam dužnost sekretara Ministarstva za brigu. Gospođa sekretar, dobro nam došli. Hvala, bolje vas našla. Dobar dan vama i vašim gledalcima i naravno pridružujem se čestitkama da pozdravimo sve dame danas koje obeležavaju ovaj dan, ali i koje ne obeležavaju. Treba žene poštovati, ceniti i slaviti njihovo postojanje. Hvala vam, Snežana, na ovim lepim rečima koje smo uputili našim gledateljkama. I poslednji gost za ovu našu emisiju jeste Zoran Rosić, istoričar i teolog i neženja iz Beograda, je li tako? Tako je, dobar dan svima prisutnima u studiju i gledaocima i želim da čestitam damama dan žena, a dodaću da je za mene svaki dan praznik za žene i za planetu Zemlju, jer je žena biće koje podražava život na planeti Zemlji. Ja sam vas, gospođo Eva, trebala da pitam na početku naše emisije zašto se sve ređe stupa u brak. Da li možda te društvene mreže, modern način života je uticao da se i devojke i mladi momci ređe odlučuju da stupe u brak? Pa nikada na planeti Zemlje nije bilo 8 milijardi žive duše. A to znači da su se pravila promenila. I ja verujem da je ljubavni život potpuno isti kao što je bio i pre 2000 godina, ali sad ne potpisuju te papire. I znate ono, moja koleginica, italijanska Sofia Loren, ona nije mogla da se razvede 30 godina. A sad može svaka budala da se venča i da se razvede, pa onda su radije pametni da se i ne venčavaju, da se ne bi razvodili. Ko je bio srećniji, Sofia Loren koja nije mogla da se razvede 30 godina ili ove današnje devojke i žene koje mogu da se razvedu kad god im padne na pamet? Ja mislim da ja volim što nisam umrla i što vidim ovo vreme, jer ja mislim da je srećniji vreme to kad mogu da žive slobodno kako hoće, a ne da se drže nekih pravila, jer ako brak ne ide, onda treba da se razvede. I nije važno da li je
dozvoljeno ili nije. Sofija Loren je živela sa svojim izabranikom i tada da ovo vreme samo manje laže nego ono vreme ranije. Ranije je isto bilo tako, ali se to šminkalo i prepravljalo i lagalo. Ja, Eva, na to nemam šta da dodam. Stvarno, svaka čast. A ja sam htjela, gospođo Snežana, vas da pitam šta ministarstvo radi da bi se mladi vrate na selo? Da li od februara novi konkurs za mlade? Da, hvala vam na pitanju. Ministarstvo je već raspisalo konkurse u pogledu onoga što mi radimo već četvrtu godinu za redom i dozvolite mi da kažem na jedan određeni način nastavlja se misija preporoda sela. Jer u novej istoriji prvi put u Vladi Srbije u Ministarstvu za brigu o selu posle više decenijskog, da kažemo, propusta i neosvetljavanja i nevođenja na adekvatan način brige o selima. Pre tačno, ajde kažemo sad, ovo je četvrta godina u kojoj smo ušli. Dakle, osnovno je ministarstvo i sa ponosom mogu da kažem da se evo već četvrtu godinu za redom realizuju programi koji se odnose pre svega na mlade ljude kojima država kroz ove programe koje je predložilo naše ministarstvo, odnosno naš resorni ministar gospodin Milan Krkobabić u pogledu politike razvoja sela, programi koji su okrenuti direktno o čoveku i odnose se na rešavanje prvo stambenog pitanja. Dakle, mladi do 45 godina života, nebitno je da li su u braku ili vanbračni partneri ili pojedinci, mladi poljoprivrednici, oni koji žele da se osamostale, podstanari, dakle oni koji nemaju rešeno stambeno pitanje, da se uz pomoć države, dakle, a često se materijalno zbog obezbede, tog, odnosno dobiju krov nad glavom. Često se zbog toga i ne odlučuju mladi za brak, jer nemaju gde možda da se osamostale, gde je da samostalno žive. Da, često smo svedoci da pod jednim krovom žive dve do tri generacije, da je danas savremeno vreme donelo tako neku potrebu da generacije žive odvojeno jedno od druge, što možda nije ranije bio period u nekoj našoj istoriji i tradicije. Danas je to jedan standard i u tom smislu, dakle, svi koji nemaju rešeno stambeno pitanje žele da ga reše, da se vrati, da započnu ili da nastave svoj život na selu, dakle, jedan novi početak, nađu kuću koja im odgovara, selo kojim odgovara, javi se kod ministarstva na konkurs, dobiju sredstva u iznosu do 1.200.000 dinara za kuću sa okućnicom i kreću bez kredita, bez zaduživanja u novi život, u jedno novo poglavlje, u jednoj dobroj prilici da stvore svoju budućnost. A kažete mi, jel mislite da to dovoljno? To je po meni samo prvi stepenik ka povratku mladih na selo. Da li smo zapostavili malo kulturu, malo neka dešavanja, tipa nekakvih pozorišnih predstava, koncerata, razne muzike i tako. Domovi kulture su nekad postojali, ne znam da li još uvijek postoje. To nije naravno dovoljno, ali krenuli su prvo od onoga da čovjek ima krov nad glavom i da ne duguje nikome ništa, da je svoj na svome uz pomoć države. Kad sam ja bila mlada, toga nije bilo. Danas je to moguće i pristupačno svima, zaista, samo ispunite uslove, nađite svoju idealnu kuću i dođite. A pored tog programa, dakle, mi sprovodimo i druge programe. Značajni su i dodela sredstava za kupovinu minibuseva za organizaciju prevoza u seoskim sredinama, dakle na nivou opština, da se organizuje poboljša prevoz, odnosno veze iz sela do sela ili sela do opštine. A putevi? I to je ta mobilnost. Evo, putevi se radi, svedoci smo toga. Ako putujete Srbijom, onda vidite da se putna mreža Srbije značajno menja i unapređuje. Ja putujem Srbijom uglavnom motorom, nego recite vi meni koliko godina je donja granica za taj konkurs, a koliko gornja? Pre svega me interesuje ta gornja. Čim napuni neko 18 godina, može da konkuriše za kuću na selu i pozivamo sve mlade. Čekaj. Dakle, nebitno je kakav je njihov bračni status. Mogu pojedinci vanbračni... Od 18. do koliko godina? Do 45. Propada. Eto, Đorđe, ne možeš sad. Pa dobro, naš cilj je da zanovimo sela, da podmladimo sela, da prosto se malo zaustavi ta migracija i depopulacija, tako da u tom smislu radimo te stvari. Naravno, treći program koji je možda za ovu današnju emisiju najinteresantniji jesu Miholjski susreti sela. Tako da, evo, pa skoro da ne postoji opština u Srbiji u kojoj nisu organizovane i unazad 3 godine Miholjski susreti sela. Kako znači organizacija Miholjskih
susrete sela, to su manifestacije. To su manifestacije, nalik onima nekada kao takmičenje sela, susreti sela, evo mi smo ih nazvali Miholjski susreti sela. Dakle, omogućeno je da se stanovništvo seosko od najmlađih do najstarijih u slobodnim disciplinama, šta je njima blisko, takmiče u jednom, dva, tri ili čak i sedam dana kao što ima Aleksinac u prethodnim godinama. Definišu se discipline, oni se sa opštinom dogovore, opština konkuriše za sredstva, dobiju 500.000 dinara i organizuju miholjske susrete u nekom od sela na teritoriji te opštine, u najrazličitijim disciplinama. Tu ćete sresti i folklor, i nadpevavanje, i sport, udruženja i nadlačenje konopaca, i na udruženja žena koje se takmiče da li u heklanju, vezenju, da li u pravljenju hrane, sira, onda muški takmiče se u pravljenju rakije. Imate tamo zapadnu Srbiju, rabadžijski zanat je opstao, pa se onda oni takmiče u izvlačenju balvona i šume. Dakle, najrazličitije u tkanju na starim razbojima. Stari zanati dolaze jako tu do izražaja, tako da zaista je to fantastično nešto što možete da vidite. Folklor je neverovatan, običaj naših krajeva u različitim delovima Srbije. Dakle, zaista kroz te manifestacije, kako kaže predsjednik naše komisije, naš čuveni pesnik Ljubivoj Ršumić, prilika da se ljudi sreću, susreću, druže i bolje upoznaju, a to je prilika i u skladu sa nazivom današnje emisije da se mladi, neoženjeni, neudati bolje upoznaju i ohrabre, da se jave za kuću i nastave negde na selu svoj početak. Pozdravljamo predsjednika vaše komisije, gospodin Ršumović, mi vas pozdravljamo, mi se inače znamo. Vrlo plemenit je taj cilj koje ima Ministarstvo za brigu o selu. Ja znam da je to jedan težak i mukotrpan put koji predstoji da se oživi selo, da se da kvalitet života na selu koliko toliko približan kvalitetu u gradu. Ima tu mnogo toga da se uradi. Ja ne znam da li vi imate dovoljno sredstava i dovoljno ljudi. Za to je potrebna brigada jedna ljudi koji će se baviti time. Uvek ću citirati našeg ministra koji kaže sve počiva na ljudima, sve stoji na ljudima i ljudi sve stvaraju. Neću da govorim o onoj drugoj stvari, da mogu i da upropaste to. To neće biti tema naša. Mi nismo veliko ministarstvo, nemamo tako veliki budžet, ali sve što dobijemo u budžetu odlazi u programe. Seoske kuće sa okućicom, miholjski susreti, minibusevi. U planu su, znači, pored ova tri konkursa koje uveliko teku, u planu su i pokretanje privrednih aktivnosti u selima Srbije. To je nešto što je također značajno. Dajete nekakve subvencije za, recimo, te stare zanate, da opstanu stari zanate? Upravo je program u završnoj fazi izrade, odnosit će se upravo na pokretanje privredne aktivnosti koje podrazumevaju od starih zanata, pa do svega onoga što imate u gradu, samo u nekom manjem obimu. Privatna je lekarska praksa, stomatološka, veterinarska, poljoprivredna apoteka, stari zanati, pekara, vrtić, trgovina, sve ono što imamo u gradskim sredinama, dakle, pokušavamo da uspostavimo i u seoskoj sredini. Dakle, zaista ovaj program je prvenstveno namenjen mladim ljudima koji su ostali da žive na selu. Ok, imate kuću ili ste dobili preko ministarstva, evo je sada prilika da u tom selu, uz podršku države, opet bespovratna sredstva, bespovratne subvencije do 1.200.000 dinara, uspostavite automehaničarsku radnju, pilanu ili već frizerski salon. I to je ženama neophodno u selima. Da se razumemo. Sve što ima grad da to bude u jednoj minimalnoj ili maloj, da kažem, malom obimu, ali ponuđeno na kućnom pragu u seoskom stanovništvu. Divna ideja, gospođo Snežana, ali težak će to posao biti. Mi navijamo da se taj posao završi uspešno. Ja sam dete sa sela i na privremenom radu sam u Beogradu. Vi ste dete sa sela, manje ili više? Ja jesam, dakle, zaista jesam. Nikada odatle nisam otišla, majka mi nije živa, otac mi je živ. Rado se tamo vraćam, to je jedno brdsko-planinsko selo i kako bi drugo i šta bi drugo radila ako ne radila na ovim poslovima i verovala i borila se zajedno sa svim mojim kolegama na čelu sa ministrom da oživimo sela Srbije i učinimo ih boljim mestom za život. Lepo. Gospodine Rostiću, zašto se žene sve ređe odlučuju da stupe u brak? Moje mišljenje je da žene se usmeravaju pogrešno u današnjem vremenu, ne sve, ali ima ih, da više dobijaju na gotovo u braku već na početku nego da stiču. Gospodine Rostiću, moja koleginica Milena je pitala za žene, ali vi ste neženja. Da. Da, njegovo mišljenje, lepo sam pitala. Da, odgovorite nam zašto se vi niste
Ali pitala mi je, gospodin, zašto se žene? Lepo si pitala, sam malo upao da... Dobro, sve ću ja odgovoriti. Prvo ću reći, znači, da žene se više danas posvećuju spoljašnjem izgledu, moje mišlje sam zapazio, nego odricanju i posvećenosti. Ne kažem da su muškarci drugačiji, ali žena kao temelj kuće treba da bude više spremna za odricanje, jer što je žena stabilnije karaktera, kuća je moćnija u smislu suprug i deca imaju takvu sigurnost koju ne može kao žena, kao stup da pruži ni milijardu evra, jer žena je prirodno nadmoćno biće neograničene vrednosti, a novac je ograničena vrednost. Mislite da žene previše troše? Smatram da previše troše u odnosu na sticanje. Znači, više vole da potroše nego da stiču. Da li se složimo sa ovim ili ne, ja ne znam. Mene posebno me interesuje ovo odricanje, što je gospodin rekao da bi žene trebalo da se odriču više nego muškarci. Ja mislim da bi to trebalo da bude znak jednakosti između ta dva odricanja. Da kažemo, ne bi trebalo da se generalizuju stvari. Sve je stvar ličnosti, pogleda, uverenja, opredeljenja i tako dalje. Naši roditelji su se zapravo uzimali i stvarali nas, pa su uz to, uz decu koju su izrodili, stvarali i sve ostale, da kažemo, potrebne uslove za život i naš školovali i tako dalje. To su neka vremena koja nam daju dobar primer kako su naši, kako danas treba živjeti. Ukoliko postoje mogućnosti da se živi konfornije, to je u redu. Prosto savremeni svet nudi sve. Ali ukoliko je gospodin Rosić hteo da se okrene jednom drugom pogledu, onda tradicionalnom načinu življenja, onda možda ne da žena trpi, nego da žena bude poštovana, a da bude život organizovan na jedan racionalan, efikasan način i da svako u toj porodici, u tom zajedništvu, u tom braku ima, da kažemo, lično zadovoljstvo, ostvarenje, mesto u porodici, zna se šta je otac, šta je majka, šta su deca, i zajednici, porodica može da opstane samo ukoliko u toj zajednici postoji dogovor, dobra organizacija, prilika da se deca podižu, ljudi ostvaruju poštovanje, uvažavanje, i to je način da svi dobiju u nekom obimu prema mogućnostima šta im je potrebno da bi to bila jedna zdrava i srećna porodica kako i mi svi danas težimo i da stvorimo i volimo da vidimo. I da u budućem vremenu ona bude simbol opstanka ovog društva. Hvala vam, a sad ćemo pogledati jedan prilog koji smo spremili, koji se zove Selo Brezova ili Brezova, pa ćemo poslije malo da popričamo na temu ovog sela, a i ostalih sela. Važno, međutim, mi imamo sada jedno uključenje našeg divnog prijatelja, jednog sjajnog umetnika, rado viđenog gosta. A ja sam malo požurio, imamo telefonsko uključenje, taj umetnik će kasnije. Izvolite, slušamo vas. Dobar dan. Dobar dan, u programu ste, izvolite. Zovemo Dužica. Selo jedno kod Užica, od Sevojna pa prema Drežniku, u gore Krivoj rijeci, Ljubanjama, Zvorci. 15 godina nemamo nikakvi prevoz. Koja je luda ženska da bi došla za moga unuka ili za moga sina ili bilo za koliko? Imam 77-8 godina, nemam sačin da odemo kod lekara, nego kaže što moraš, ideš taksistom, platim taksistu. Za mjesec dana 16.000 idući lekaru sam ja dala taksistama i 3.000 dala za lijek, to je 19.000. Šta je meni ostalo od penzije? Koja su djeca luda na taki način da dolaze? A pre 50 godina i 40 i nešto, išao autobus, pa posle autobusa išli kombi, pa išao privatni kombi, a sad su nam sve ukinuli, nema puta raspada, hvala. Nema nikoga. Hvala vam, gospođo, što ste se javili, a sad će gospođa Snežana da ulije tračak nade i u vaše selo i u druga sela, će biti puteva, da će biti... Opština? Molim? Nisam razumela koja je ova opština, selo Brezova... opština. Mogu da kažem sljedeću stvar, da smo mi do današnjeg dana dodelili sredstva za 61 opštinu za organizaciju
za kupovinu minibuseva i organizaciju prevoza u seoskim sredinama od sela do sela, od sela do opštinskog ili gradskog sedišta i to besplatno uz pomoć opštine. Dakle, sredstva dobija opština, kupuje minibus, zapošljava vozača, obezbeđuje gorivo i prema prijavljenom itinereru ili planu prevoza prevozi seosko stanovništvo gde mu je to potrebno. Decu u školu, kod lekara ili starije ljude gde oni treba da odu. Da li je to opštinsko sedište, da li je to dom zdravlja, da li je to pijaca, da li je to poseta rođacima. Dakle, sve ono što je potrebno da završite u gradu uz pomoć opštine i sredstava koje su od nas dobili. Organizuje se prevoz. To su minibusevi, 20 mesta za putnike i do sada je uspostavljen saobraćaj u preko 35 opština. Dakle, u poslednjem konkursu sredstva su dobile 28 jedinica lokalne samouprave. Mislim da konkursni postupak još nije sproveden do kraja, ali prema onome kako su oni konkurisali, to je dakle dovoljno da se obezbedi prevoz za 1200 sela na teritoriji 61 opštine i redovno će ga koristiti oko 400.000 ljudi. Izvinite što nisam čula o kojoj opštini se radi, da vam odmah odgovorim u kojoj fazi je organizacija, odnosno rešavanje pitanja prevoza u seoskoj sredini. I takođe, sve programe koje Ministarstvo za brigu o selu sprovodi sa jedinicama lokalne samouprave, dakle sa opštinama, one su naši glavni partneri. Svi transferi sredstava idu preko opštine, opštine dalje to realizuju, nadgledaju i mi smo tu na terenu da ispratimo tu stvari, da vidimo gde šta nedostaje. Što se tiče lokalnih puteva, to je u nadležnosti jedinice lokalne samouprave, odnosno opština, i tu se u našoj saradnji, dakle izveštavanju i onome što mi možemo da čujemo u razgovoru sa njima, svake godine ulaže u obnovu puteva, u popravku puteva, negde prođe asfalt, negde prođe tucanik, ali definitivno se radi na lokalnim putevima da bi mogli da prati, da podrže razvoj ove glavne putne mreže kroz Srbiju. Ja bih rekao da je onda potrebno malo više strpljenja, da će i putevi da dođu i ovo selo i u sigurno svako selo i tako dalje. Vrlo lepa je ta priča sa tim kombijima, za šoferima koji se zapošljavaju i tako dalje. Gospođo, nadam se ste zadovoljni, malo strpljenja, bit će bolje, tako da to je to. Ostajemo otvoreni mi u ministarstvu, dakle javite se, naši su telefoni svi na našem sajtu. Sve što je potrebno da damo kao odgovor, da pomognemo, da stupimo u kontakt s jedinicom lokalne samouprave i da vidimo šta se može učiniti kako bi se stvari što pre popravile. Hvala, gospođo Snežana. Gospodine Almire, zašto ima sve više neženja? U mom selu, kažem, ja sam Almir Asanović, odrastao sam bez roditelja pravi biloških u Miloševcu kod Velike Plane. Odrastao sam kod čestitih i dobrih ljudi i dan danas me oni cenu i poštuju i ja njih. I veliki pozdrav za moju porodicu Kudić. Dakle, u mom selu mnogo neženja ima. Sad živiš i dalje u selu? I da, i dalje sam u selu. Miloševac. To je jedno lepo selo, slučajno znam. Najlepše selo, ja ne znam stvarno, ali sam veoma ovako kako sam ja bez roditelja i nemam ni ja. Eto, srodnu dušu tražim. Iskreno bio sam na emisiji Provodadžije. Pokušao sam, eto, kleknuo sam pred ženu da je zaprosim. Nisam znao da je žena udata. Mislim, stvarno katastrofa. Evo prsten, evo i knjigu pišem o njoj. Katastrofa. Posle Ane, naravno. Tako da, selo je i lepo i sve. Jel žene neće na selu? Jednostavno neće. Na tu temu ja se stvarno ženama izvinjavam. Nije sad što je današnji praznik. Ja nemam kome da se dodvoravam. Dakle, naše najlepše žene Republike Srbije, naše su žene najlepše, pa idu Ruskinje, pa onda tek idu Grkinje. Dakle, naše žene treba da vode. A šta? Da vode ljubav, pažnju, nežnost, toplinu. Ne može sve čovek, samo čovek da stvori, a neke da izlazu, da izvinete na izražavanju i moji gledaoci, jer ja verujem da je sad veliki rejting gledanosti
obožavam i moju Happy televiziju. Dakle, najviše mrzim kad su žene polugole i kad izmišljaju od bogatstva, para, Rolex satova i dalje. Znači, ja apelujem na ministarstvo Republike Srbije, kao što imamo ženu iz... A to ću poslije da samo zamolim za moj Miloševac, zaslužuje, odnegovali me o 16 meseci. Dakle, svu ljubav i pažnju koju mi nisu pružili moji biološki roditelji, taj Miloševac je uspeo da mi pruži, bar koliko toliko. E, ja se Miloševcu zahvaljujem tim putem što ja molim ovu ženu ovdje. Imamo da uradimo jedno 50 km puta. Znači, imamo 4 km od železničke stanice do centra sela. To je druga tema, to će gospođa Stavljana da ima u vidu. Izvinjavam se, ali moram uz dužno poštovanje. Vi živite na selu i neženja ste. Tako je. Vi bi se rado oženili. Naravno da da. Vi, gospodine, živite u Beogradu, niste oženjeni. Da li biste ste vi rado oženili ili to vama nije u planu i programu narednih ne znam koliko godina? Bih, ali samo da kažem, da ne bude nedorečena vaše divno pitanje koje ste postavili, u smislu da žena treba se odriče, hoću da kažem da kad se deca podižu, najvažniji je odnos sa majkom. Zato smatra žena treba bude najviše sa decom vremenski nego otac. A inače, još jedan dodatak, da ne bude niko držen stranu, jer uvijek kažem istu nikoga, nekom držen stranu. Muškarci treba da prevaziđenu predrasudu koju sam ja još kao dete eliminisao pre početka, da postoje muški i ženski poslovi. Jedino što žena može, a muškarac ne može, to je da rodi. Znači, ja od 12. godine koji jedinac sam ide na pijuću sam ja hteo, u 9. sam od novca koji sam dobio za rođendan kupio pečenje za novu godinu. Znači, ja i koji sam jedinac, ja sam bio posvećen kući još od zore mog života. A što se tiče gospodina Đorđa i njegovog pitanja, meni je važno sa ženom prvom mjestu da bude izvan telesni odnos. Znači, mnogi ljudi greše, to je moje mišljenje, što neće se u pravu, što gledaju fizički izgled osobe koji sviđa, bilo da je muško ili žensko, zavisi muško, žensko ili žensko, muško. Važno je osoba da bude iskrena, što je najvažnije, i da nema tri najgore ljudske osobine. Sujeta, ego i tvrdoglavost. Znači, ja sam rado... Raspoložio se, rado bi se oženio, ali kažem, rekao sam malo pre vašem uvaženom gospodinu Đorđu, koga još kao još mladić sam uvažavao i poznavao sam više kroz javnost, javno pojavljivanje. Jako je malo ljudi koji su iskreni, jer najteže je biti pošten prema sebi. A mi imamo sada uključenje što je moj kolega Đorđe već najavio, a na vezi imamo estradnog umetnika Eru Ojdanić. Dobar dan, Ero! Prijatelja i nas i naše kuće. Dobar dan, gospodine Ero. Dobar dan, dragi moji. Predivan voditeljski par, sve pohvale, 10 od moje strane. Veliki pozdrav za vaše drage goste u studiju i naravno za sve zaposlene u Happy televiziji. Evo mene u kolima, idem tu kod prijatelja da čestitam dan žena, a ima i oni koji slave i rođendan danas, pa se sve to lepo uklopilo. Ali evo jedna čestitka za drage dame. Ovako, drage dame, sreća vam 8. mart, da ste žive i zdrave i srećno zaljubljene. I da nam dugo i dugo živite i da nam rađate što više djece. Ja nikada nisam osjetio baš toliko koliko znači žena u kući. Ali kada sam izgubio moju ljubku, onda sam shvatio neke stvari. Da su žene danas u našem društvu mnogo bitne i mnogo od njih zavisi. Kaže, zemlja, kuća ne stoji na zemlji, nego na ženi. Tako da veliki pozdrav za sve dame širom Evrope i sveta i naravno sve vas tu u studiju. Ero, zašto se mladi sve ređe odlučuju da stupe u brak? Evo, ja upravo gledam sad pratim tu gospodina koji je još uvek neženja. Ja bih zamolio
redakciju Pravodažije, neka se malo potrude. Zgodan je tip i zgodan frajer i doteran i od njegova. Šteta da nema on suprugu i najmanje troje djece. Prema tome, ako se oženi za godinu dana, ja obećavam da ću sa svojim bendom da mu sviram gratis svadbu. Je li pošteno od mene? Više nego pošteno. Više nego pošteno. A i Milene, ja ćemo se potruditi, budemo gosti na toj svadbi. Izvini, Đole, izvini. Tu, vidim da je tu i gospođa koja iz ministarstva priča o selu i tako dalje i tako dalje. Ja sam isto pristalica toga da se mladi vraćaju na selo, da obnavljaju kuće, jer naše ministarstvo stvarno dosta ulaže. Gospođa je pomenula da se povezuju sela sa minibusevima. Ja sam jedan od svedoka. Moje selo i moje imanje, gde je to, je Leskovac-Kolubarski, pa onda tu je Stepovac, pa Konatice, pa Veliki Borak, pa Barajevo i tako dalje. Ima prevoza dosta. Na svaki 15-20 minuta ima busa. Ali znaš šta je tragedija, Đole? Nema naroda. Treba naroda. Znači, trebaju mladi da se vraćaju na selo i da osnuju porodicu. Evo, tere malo ovce preko brega, doći ćemo ja i moj kolega. Pa, na tome se radi, je li tako? Ero, samo ti kažem, gospođa deluje vrlo ubedljivo i mi joj svi verujemo. Biće svega toga i vratit će se mnogo veliki broj, ja se nadam, veliki broj mladih na selo, zasnovati porodice, decu izrađati i biti nekakva potpora Srbiji. Tako je, Đole, ja verujem u našeg predsjednika, verujem u našu vladu koji maksimalno ulažu na sela, a to se vidi i to se... Ja sam non stop lice u lice sa ljudima. Samo ono malo vremena što prespavam, to mi je nešto kao slobodno vreme. Prema tome, svaka čast za naše ministarstvo, za našu vladu, za našeg predsjednika, stvarno se ulaže i trude, samo ovi mladi treba to da prihvate i bit će sve na nivou. A ja se spremam večeras da proslavim kod mene u mojoj radnji u motelu Era, da bit će lepa žurka, pa vas pozivam u studiju da dođete malo na lepu žurku. Ero, da otpevate nešto onda za sve žene? Za sve žene sveta. Tako je. Tri poljubca hoću ja, neću jedan, neću dva. Ja se ljudi nalazim, prijatelji, gledalci, nalazim se u kolima. Sad ću da izađem tu malo da se počastimo. Još jedna velika čestitka za naše drage ženice. Spremite se, muškarci, džentlmeni, da izvedete svoje dame večeras da se pamti. Jer pazi, žene su žene i treba ih ceniti, poštovati i uvažavati. Ljubim vas i volim vaše Erane i veliki pozdrav za milionske gledalce koji prate Posle ručka. Hvala Ero na uključenju. Era je završio lepo naše uključenje. Šta je rekao? Da se žene paze, maze i da se čuvaju i poštuju. I da se vole. Tako? I da se vole, paze, maze i gospođa Snežana i ja potenciramo poštovanje. Jer ljubav može i da dođe, a isto tako može da prođe, a poštovanje mora da bude jedna konstanta. Moramo da se poštujemo u zemlji. A ja sam baš na to tvoje, Đorđe, pitanje koje si sad krenuo, tu neku temu, da li nemamo vremena jedno za drugo, pa je možda to uzrok velikog broja razvoda? Evo, Đorđe, za tebe pitanje. Za mene pitanje? Za tebe pitanje, Đorđe. Što za mene? Eto, za tebe, Đorđe. Mislim da si kompetentan na ovo. Što se tiče uzroka toliko velikog broja razvoda, mislim da je to pojava koja je svugde u svetu takva, jednostavno danas se tako živi, velika mobilnost, velika količina komunikacija sa raznim ljudima, mnogo mogućnosti da ispoljiš svoje interesovanja po svim mogućim poljima i tako. Jednostavno, ja bih rekao da je to jedna neodbranjiva stvar i da će to tako da bude dokle god bude sveta i veka. Ali to ne znači, ako postoje razvodi, da ne bi trebalo da bude mnogo više brakova koji mogu da budu i nezvanični, nego eto ljudi žive zajedno, naprave porodicu, lepo je ako se venčaju, ako se ne venčaju, a žive zajedno, to je lepo. Tako da ja navijam za ljubav, isto za porodicu. Ako je dobra, ona će da traje. Ako nije dobra, bolje je prekinuti, ali
Mi navijamo za dobru porodicu, kvalitetne odnose, za srećnu decu, srećne muškarce, srećne žene i to je to. Lepo odgovoreno, nema Đorđe. A ja sam vas, gospođo Evo, htela da pitam ono što sam pitala i Đorđe. Da li je taj manja komunikacije između supružnika, da li možda to utiče na veliki broj razvoda koje je sad nastalo? Pa ja sve slušam i u mnogo čemu se ne slažem. Neženja ima svugde na svetu, ne samo kod nas. A ponekad kad vi leti odete u neko selo i tekako ima i puno dece koja su se rodila u Nemačkoj, Francuskoj, Čikagu, da problem je mnogo veći od ovog koji mi do sad tu pričamo. Mnogo se priča o tome kako bela kuga u Srbiji, a to također nije tačno, jer mi se tako... Ne može sav taj svet koji još od 48. emigrira od nas i koji misli da u nekom drugom svetu bolje, to je prosto tako. I oni odlaze i tamo imaju porodice i tamo imaju decu, a mnogi od njih preko leta dolaze kod nas i onda vidimo kako smo mi potpuno isti kao i drugi, da natalitet nam nije ništa manji nego kod drugih. A ti ljudi koji su otišli, ja bih pre njih da mamim nazad da se vraćaju, ali kako se kaže, ne može o tome država da brine ko će koga da oženi. I ovo, gospođo Snežana, što ste vi rekli, ja sam to shvatila da te kuće i ta pomoć ministarstva je u tome da je to u neku ruku kao radno mesto. Da oni se, da se vrate na selo i... jer nisu uspeli u gradu. Ali drugo, s druge strane, ta migracija prema gradovima je isto svetska pojava. I ja sam jedno vreme živela u Nemačkoj gde sam videla da ljudi rade u Bonu, a kuću imaju u obližnjem selu. I to je, a ne da sad... dobiju kuću na selu i da treba da se vrate 100 godina nazad da žive jedan drugi život. Nego da imaju prava da tu žive, a da rade tamo. Ako dozvolite da pojasnim, ako mogu. Dakle, gospođe, evo, nikoga mi ne teramo. Konkurs je otvoren. Mladi ljudi koji hoće da se vrate na selo ili žive u zajednici u selu pa hoće da se odvoje, konkurišu na taj konkurs. Dakle, apsolutan je princip dobrovoljnosti. Ko hoće, ko želi, bira selo, bira kuću koja je na prodaju, bira kuću koja mu odgovara, veća kuća, manja okućica ili obrnuto. Dakle, ima puno IT inženjera, arhitekata, profesora, vaspitača, stomatologa, filozofa, dakle, advokata. Oni su sami izabrali seosku sredinu, ne zato što nisu uspeli u gradu, nego misle da im ona donosi neke prednosti da tamo žive. U Nemačkoj se oni bave poljoprivredom u dokolici. Njima je to, imaju zanimanje i u gradu rade, a obrađuju tu svoju zemlju i žive taj seoski život preko vikenda i preko... Da sasvim su prilagođeni ovom vremenu. A pogledajte u Mađarskoj, pola Budimpešte se iselilo iz Budimpešte i otišlo u obližnja sela. Jer hoće da imaju baštu, hoće da imaju voćnjak, hoće da imaju nešto. Ali nisu se odrekli ni ovog vremena da ako je arhitekta, on je arhitekta sa adresom tamo u tom selu, ali radi normalno. Da. Ja verujem da je i naše ministarstvo da nije odredilo da sad moraju na selu i moraju. Ne, apsolutno je ostavljena sloboda izbora da biraju koji god područje na teritoriji Republike Srbije njima odgovara. Znači, apsolutno sloboda izbora je potpuna, tako da ljudi sami pronalaze, sami se opredeljuju, niko ih ne tera, sami pronalaze šta im odgovara, dogovaraju se, kad se dogovore... Ako vi, Đorđe, imate kuću u kojoj niko ne živi i stvaram jedan vid opterećenja i želite da je prodate, a meni baš odgovara kuća u vašem selu, ja kažem, dobro, da li vi želite meni to da prodate, postoji konkurs kod ministarstva,
iznos koji država daje 1.200.000 dinara, vi pristanete, mi se javimo u nadležnu opštinu gde se nalazi to selo, tamo opština evidentira naš dogovor, moju prijavu, Đorđevu saglasnost da hoće da proda. Komisija u opštini izlazi da izvrši procenu da li ta kuća zaista postoji, da li je uslovna i bezbedna za život, da li ima prilazni put, vodu, struju i sve ostalo. Vidite... I njenu tržišnu vrednost. I tek onda, kad se ispune, da li je uknjižena, molim vas, znači sve te nepokretnosti moraju biti vidljive u katastru i uknjižene, nema davanja državnih sredstava za objekte koji nisu... Znači da vi sad radite nešto, neki pionirski posao. Jer sve to što vi pričate, to u Nemačkoj i Mađarskoj, gde sam ja videla, ide samo od sebe bez pomoći ministarstva. E pa ovo je sada... Jer znate, u Budimpešti vi za milion i ne znam šta ne možete kupiti dva kvadrata, a u tom obližnjem selu možete celo imanje da jako kupite za kuću, te pare. Tako je. Evo, i to je... ljudi sami bez pomoći i rade i kupuju i žive tamo. E pa dobro, evo to je, ali ovde pa, kod nas je... I kod nas će to verovatno zaživeti među jako, onima koji ne vole modern ako život ja išta i pitam, ja jako podržavam ovu akciju. Jedino ta gornja starosna granica, daj podignite malo. Znači, vaša molba je da se starosna granica podigne. Podignite hoću da vam kažem malo. Još jedan statistički podatak koji je dosta važan. Za 3 godine naseljeno je 2650 kuća u selima širom Srbije. Preko 10.000 ljudi se vratilo ili se odvojilo od svoje matične porodice da živi u tim kućama, od kojih je preko 3.000 dece. Ali i nigde... jedna trećina je došla iz grada u selo. Dakle, da li je se vratila ili je odlučila da ode, to je sada pitanje... Draga, ja sam glumica i ja sam snimala u svim krajevima Srbije. I imate sela iz kojih ljudi odlaze zato što ne mogu da dođu. Mi smo snimali taj film koji je toliko nagrada dobijao. Prošle godine je bio najnagrađivaniji srpski film. I to smo snimali u Toplom dolu na Staroj planini. Vama od Pirota nemoguće da dođete gore. Da tamo vi možete doći samo kad imate suviše vremena. I ta sela vi više nećete moći da naseljavate, jer su odsečeni od sveta, jer ne možete graditi put u planini. Mislim, pa možete, kako? Politika ali... Politika je i nastojanje naše vlade, naše države, našeg rukovodstva, ali i opštinskih rukovodstva, da tamo gde dolaze ljudi, da se tamo i grade puteve, pa da tamo ovo je gde žive ljudi, što tu smo se, gledali, tu se... Ko tamo može da ide? Tamo može neko da ide ko hoće da ostane tamo. Jer nemoguće da preko vikenda on ode posle vikenda da radi. Tako da ima tu puno problema, ali nemate problema zato što je sve više ljudi koji hoće da se vrate prirodi. I sva ova vojvođanska sela napuštena će biti naseljena. Ali ta planinska koja su iznad 1500 metara, teško da budu ponovo naseljena. Ponudu i podršku i pomoć države imaju? Ne može, draga, od Pirota do Toplog dola vama treba 3 sata da se penjete kozjim stazama. I tamo u tom selu su svi stari ostali. I znate šta je fantastično tamo? Deca koja su sišla u Pirot ne zarađuju dovoljno. I njihovi ostareli roditelji koji su ostali u selo, oni imaju bašte, stoku i oni dolaze gore da uzmu sir, povrće i ne znam šta sve što im treba. Ali oni prosto to kolima ne pristupaču. Tako je bilo i 50. godine, od 45. na ovamo, da ne znam, do 60. Pa, godina. Oni koji su ostali na selu, obično bi to bili roditelji, pomagali su jeste. Svoju decu i, tako i pomažu, njihove porodice i tako dalje. Sad, evo, među vremenu se malo drugačije živelo, sad se nešto ponovo na tome radi. Veruj mi, tamo radi. Na Staroj planini se ništa nije promenilo. Da, i prelepo je tamo. Tamo će otići onaj svet koji hoće da vidi korov koji je 3 metra visok. Evo odmah da vam kažem, ja se tražim statističke podatke ovde i našu evidenciju. Na teritoriji Pirota 32 kuće je kupljeno putem ovog programa, znači 32 kuće je naseljeno. I na teritoriji Dimitrovgrada 25 kuće je naseljeno. Ne, ja vam kažem da će tu neki da odu
I neki će biti očarani, a neko će biti razočarani, mislim. E, dobro, nastavit ćemo priču. Sad nam je vreme da pogledamo jedan prilog, pa ćemo posle da popričamo na temu priloga i svega ostalog, ako je neko nešto, ima neku želju da nešto kaže. Vrlo zanimljivo, mladi čovjek se odlučio da živi na selu. Mi ga podržavamo, želimo mu sve najbolje. Nadam se da ćemo za godinu dana biti opet na ovom istom mestu i vidjeti kako se to razvija. Gospodine Almire, izvolite. Vi živite na selu, vidite tako da je ovaj mladi čovjek rešio da nađe svoju budućnost i sreću na selu. Imate li neki savjet ili neko pitanje? Imam. Savjet imam da su svi koji imaju želju i volju da stupe ka selu, ja bi nešto drugo rekao. Je li težak život na selu? Nije. Na selu je čist vazduh. Pa evo, ja pišem knjigu baš o toj ženi što sam teo da je, što sam je zaprosio. Na toj ženi? Pa nisam ni znao. Verujte mi, ja sam šokiran. Nisam ni znao tokom emisije Provodađije. Otkud ja znam, ja mislim da je ona žena slobodna i da... Ali na selu je mnogo lepo živeti, mirno je. Evo. E bi preporučili ljudima da se vrate na selu? Naravno da da, naravno. Ali imam još jedan predlog koji bi mnogu javnost uzdrmo i to je najbolji projekat. Da mi to rešimo jedan put sa time neženje, šta ja znam. Daša Happy televizija je, kažem, vrhunska televizija u Evropi i sad ću da kažem da je najbolja. Izvinjavam se od svih televizija. Hvala. Dakle, mi imamo vilu parova. A mi smo, evo, dva kandidata neženje, prvi i drugi. Mi bi, ja predlažem produkciji da se po hitnom postupku radi na tome, pošto sam iz emisije Provodađija, da mi neženje i kandidatkinje koje su, ali slobodne, devojke, žene, raspuštenice, da uđemo u vilu parova. Sad kakav naziv, ja nisam producent tačan, da bi ja sad mogu da kažem kako bi se to zvalo. E, onda da vidimo ispitivanje. Ispitivanje odnos snaga, kako bi se recimo ja, pošto lepo pišem, evo pišem ovako za tu Elenu, draga Elena... To ćemo kasnije pričati, to ćemo kasnije, još knjiga nije završena, nemoj da govorimo sad o knjizi kad bude završena. A ja sam vas htjela da pitam, koji je razlog, zašto žene se ne vraćaju na selo i zašto se vi do sada niste oženili? Ja do sada, pa kažem, to je prosto prošireni razlog uz dužno poštovanje, kažem, prema vama, prema svim gostima. Dakle, naše žene, prelepe žene, izvinite, molim vas, ja mnogo traže, a malo daju. To je sve poteklo iz Evrope. Ne možemo mi smo narod predobar. Kako da vam objasnim? Naša Srbija je, mila majka Srbija, pod zastavom Republike. Mi smo i topli, i nežni, i ljubazni. Dok, recimo, u inostranstvu, Evropska unija, Evropa cela, oni, recimo, kao što sam ja, kažem, odrasao bez roditelja i tako to, oni osamostaljuju dete od 18. godine. Znači, mora da zna da zaradi stan, da ima posao, da ima i ženu, ali oni uklopljeni su u taj sistem evropski i oni to brzo savladavaju. Dok, recimo, mi ne možemo da postignemo taj nivo, jer... kažem, nas je mnogo zadešavale mnoge teške situacije, da sad to ne pominjem, i velika je kriza, velika je besparica. Verujte mi, ljudi moji dobri i narode moji, ja se plašim da Miloševac osvane, ne daj Bože, čist. Šta znači čist? Ajde ovako, da jedno pitanje samo. Ajde da uznemo ovu prošlu godinu i da uznemo i da ne uznemo. Ajde od januara meseca. Koliko se deteta rodilo? Jel zna neko da mi nabroji na prst? Možda 5, možda 2, a umrelo 50. Evo, u Miloševcu 2-3 umrli. Mislim, nažalost, groblje puno. I onda ja sebi kažem, piši knjigu, imam tu želju za taj film. Evo, gospođe, evo, pogledajte.
Ali ja vam je... Vi se razumete u filmovi. Vi kažete da to u Evropi teže, a onoliko našeg sveta koji su otišli u Evropu, oni su se uklopili tamo. Tako je, znači, tako je, naš narod nije ništa oštećen da mi nešto ne umemo. Odemo tamo i budemo isti ko oni. Da. Možda ne, čak i bolje. Ne, uz dužno poštovanje, izvinjavam se, pratim gospođu Evu šta hoće da mi kaže. Možda nisam se lepo izrazio, ne. Nego, kako da kažem, danas se sve teži kad bogataši i pare. Znači, najskuplja kola i imam pare i to je to. A ja to ne verujem da se zbog toga ženi i udaje. Jasno. Pa to ja slušam da pričaju. Jeste, draga moja Eva, jasno. Ja koje poznajem nisu tako. Pa znam milion žena se... Samo da, gospodine Rosiću... Ja sam baš to da pitam gospodine Rosića, da li se možda te vrednosti pomerile sada? Ono što je jako važno, a svi ste vi to spomenuli svako na svoj mudar način prisutnih ljudi ovde, ključna reč je slušalac. Ljudi više ne razumeju i ne interesuju potrebe drugih, već prikazuju sebe u ego definiciji. Mm-hmm. Ako mi dozvolite, ja bih nu sažeto ispričao priču koja može biti poučna za ljude koji slušaju ne duže od minut, tipa ako imam vašu saglasnost. Izvolite. Hvala vam lepo. Kada sam imao 25 godina, svidela mi se jedna devojka i ja se je pažljivo slušao tokom poznavanja koji ima ona potrebe. Znači, ništa ne odgovaralo će biti veza, samo početak. Rekla mi je da ima za fakultet da napiše rad o San Marinu. Ja sam otišao sutradan, nisam rekao ništa, uradit ću, neću raditi. Otišao sam sutradan samo inicijativno na biblioteku. Sve što sam našao San Marinu sam prepisao. Odneo sam kod druga, koje tad nije bilo mnogo ljudi, kompjuter i štampač, odnosno sam kod druga, rekao sam, molim te što pre uradi. I dobio čokoladu. Sutradan sam došao, vreme je bilo, kiša ledena, susnežica, to je bio kraj, poznaje se, susnežica, hladnoća, ono spolja... Imate dobro pamćenje, ako je to bilo pre 25 godina. Pa pamti događaj, verujem, ne iz moje druge godine života. Bravo. Imam veoma dobro pamćenje. Mogu poslije da mu odgovorim na pitanje? Samo izvinite, dobro, molim vas. Okay. I ja sam samo inicijativno otišao. Ošte mi nije zanimalo što je hladno vreme, što nisam znao ni gde se nalazi ulica, znao sam adresu u Žarkovoj, evo to ću reći. A Žarkovo tad sam prvi put upoznao tek. Ja sam po tom vremenu, noć je već pala, mrak. Išao, ovo nisam razmišljao kakve su, da li postoje prepreke. Znači, moj je bio cilj da je dan taj rad koji sam odlučio odavde da učinim, da bih učinio, ne tražeći zasluge, ne tražeći ni hvala. I taj spamtim dan danas pogled kad je došla kuće, sam ja stigao pre nego što se vratila, kad me videla i taj pogled iznenađenja posle zahvalnost koju je pokazivala toplim osmehom, i da je bilo minus 50, ja bi se osjećao kao da sam u Africi, koliko je bilo toplo zbog tog osmeha. Znači, topljenog osmeha što sam uradio nešto, a nisam rekao da ću uraditi, nego kao iznenađenje bez traženja zahvalnosti protiv usluge, to mi je bila najveća nagrada. Čekajte sad, ja da isključim kameru pa da, i zvuk, da me interesuje kako se završila ta priča. Ima li epiloga, ima li nekog? Ima, evo, reći ću vam, obostrano sviđanje postoji, ali znate, ima tih situacija, vjerojatno je, ste možda i vi doživljavali, da jednostavno simpatije postoje i kad ljudi se ne vide postoga, ali nije bila veza. Znači, nešto je nedostajalo, ja sam bio za vezu, iskreno vam kažem. Ali kod te devojke, koliko god da je bila stvarno meni privržena i veoma kulturna i prijatna, nešto nije prelomila. Ja sam prihvatio da jednostavno veze neće biti. Ali pamtim taj događaj, bez ove što nije bila emotivna veza, pamtim događaj kao nešto najlepše što mi se dogodilo, nešto, jedna najlepša situacija sa ženom. Da vidite, ništa s polja nije mogao da me zustavi. To je meni vrlo važno zbog mog karaktera koji se izgrađio celog života i gradim ga, da bude uvek naklonjen zaštiti drugih ljudi i pomaganju. Da sam bio spreman na nešto, a išao sam u nepoznato. Vidite, brak je jedna vrsta puta u nepoznato. Znači, ljudi, mnogo se deca danas štite. Ja kao jedinac nisam bio zaštićen, još sam godete sam probijao kroz život. Ali roditelji smatra da mnogi greše što djecu štite. I onda kad dođu životne iskušenje u braku, odmah idu kod mame i tate, izbjegavaju odgovornost. A kažem vam, jedan moj predlog. Vi sigurno znate, pošto smo se mi upoznali u crkvi, gospođa Petrović i ja, nekada je predkrštenje ljudi koji se prijavljuju bila priprema 60 dana u Srpskoj pravoslavnoj crkvi.
ako sveštenik koji je proveravao da su spremni za krštenje katihumeni, to je naziv bio katihumeni, da nisu još spremni, produžavalo se još 30 dana. I onda su mogli da se krste. Znači, možda bi trebalo da se razmisli o nekoj vrsti neke pripreme, to bi država naravno trebalo da preduzme, pripreme ljudi koji se prijavljuju za brak, da se proveri da li su spremni, pa ako nisu, da se uči sve da se pripreme. Jer, pazite, kad se nešto ispravlja, to nikad ne može da se ispravi, ostaje uvek čvor. To bi bilo, nekako se ja dobro shvatio, državni predbračni probni rad. Može i tako da se kaže. Mogu da mu odgovori? Iskreno. Ako možete. Uz dužno, mislim, ako mi dozvolite, uz dužno poštovanje, prijatelju, slušaj, ja se vodim ovom tematiku. Odrastao sam bez roditelja, to jest. I to me dao. E sad, ja sve u ženi vidim. I oca, i majku, i sve. Da, skratimo priču. Dakle, ja kao čovek i kao ličnost čoveka, šta posedujem kod sebe? Da sam dobar čovek, dobar muž, kafa u krevet, doručak u krevet, da volim ženu, ako treba i da je ljuljam, ja sam za to, za ljubav sam stvoren, za ljubav sam rođen, ljubav dajem. To smo završili. Da sam najbolji otac dece. Završili smo. I najbolji sin moje hraniteljice. Eto to, to je suština. Nekad su bile, prijatelju moj, radne akcije, pa se upoznaš ljubav svog života. Kroz radne akcije gradilo se, kao što naš predsjednik Republike, veliki pozdrav za njega, pre neki dan mu bio rođendan, dakle, on se jadan bori za ovu državu. I za našu milu majku Srbiju i za naš narod. Ajdemo mi, kao građani Republike Srbije, ajde da tim čoveku pomognemo. Kao što sam ja ovoj prelepoj gospođi, našoj uvaženoj glumici velikog glumišta, dakle, Evi dao, što sam ja sastavio film Rusko-srpski Top Gun, što ja volim to da snimim. Zašto ova država meni to ne odozvoli? Zato što bi ja otišao sa mojim Rusima i veliki pozdrav za ruski striž, dakle, ali tražio bi projekte. Nećemo o tome da govorimo koje projekte, jer to je... Ali naša zemlja bi bila ponosna na mene. Što ne sa Srbima? Ne, sa Rusima. Jer volim ruski striž zato što oni... Ruski, šta ste rekli? Ruski striž. Striž? Striž. To je ruska avijacija. Ruska avijacija. Ja tamo volim to kao ruski... Kao Tom Cruise. A vi kad kažete striž i avijacija, pomislim da imate želju, bombardujete nekoga. Ne, ne. Ne, ja iskreno volim samo film, snimam ujedno i o sebi, kako ja to volim, kako sam odrasao bez roditelja i tako to. Znači, sve sažeto, ali Happy televizija je moja glavna destinacija koja bi to radila. I ja se zahvaljujem ako bi taj projekat. Zato sam i dao Evi da pogleda, baš iz razloga da vidi kako se to sastavlja. Znači, čovek mora da poseduje i znanje, i dušu, da bi mogao da ima ženu. E sad, žene, drage moje, koje ste sve slobodne, shvatite i ovog čoveka, i mene, i našeg dragog voditelja, najboljeg na TV Happy-u. Dakle, jednostavno opasuljite se. Nije sve stvar u bogatstvu, nije sve stvar u kolima, u interesu. Ja sam za ljubav spreman da uzmem svoju ženu u naručje, da odem na Kolibu na Moravu i sa Kolibe ću da stvorim. Kad ja lepu reč kažem ženi, ljubavi moja, sunce moje, jagodo moja neubrana, imaćemo i kuću, imaćemo i kola, imaćemo sve. Što nam treba? Gospodine Almer, ja se nadam da je neka gospođa ili gospođica čula i shvatila ovu vašu poruku i poziv ozbiljno. Znači, ako neka od vas, naših dragih devojaka i žena, srpkinja, poželi da živi zajednički život sa gospodinom Almirom, lako ćete ga naći preko televizije Happy. Pa i treba mi srodna duša, iskreno, ne može se više ni sam. A mi imamo sad još jedno uključenje. Prvo, dobar dan i ko nam se sada javlja? Dobar dan, da li se čujemo? Ja vas odlično čujem.
Ovako, po meni imamo puno, puno neženja i neudatih devojaka. Jedan od razloga je što se dugo školuju, usput imaju puno vanbračnih veza, jedna veza 2 godine, 3 godine, pa onda ponovo se, dok se sve to prođe, to je već 30-35 godina, a onda žele da budu samostalne, da im taj budući partner omogući i da žive njih dvoje sami, neće nikakvu zajednicu. Dokle sve to bude, prođe. Evo ovo gospodina u žutom sakou, da on priča o tom velikodušnom, gledam vas od početka, da je imao tu naklonost prema toj jednoj devojci pre 25 godina. Da li je umeđu vremenu imao još neki simpatija? Jer uz dužno poštovanje nije baš imalo je vremena za tako nešto. Ili dok je gospođa na vezi? Imao sam gospođo, tako da ja sam izabrao jednu od priča da ne bih sebe nametao nastavkom, jer ne želim da prikazujem sebe u ego definiciji, ali priče moje situacija sa ženama, suština je svuda ista, pažnja bezuslovna i privrženost ne očekujući nagradu, jer ženski osmeh i ljubaznost je za mene svetlucava nagrada. A inače, to je jedan hit bio velike grupe Simple Minds, Svetlucava nagrada. Da li imate još neko pitanje za naše goste? Nego bi samo konstatovala da naša sela, a to je već kriva i država, sela su zanemarena decenijama, nema puteva, nema škola. I onda ljudi odu i ne žele da se vrate na selo. Ali, i onda ove devojke ne žele, gde će dete, gde će, nema ambulantu običnu. To je većina, ostavimo Vojvodinu, ali ostatak Srbije. Radi se na tome, evo, u našem studiju je sekretarka u Ministarstvu za brigu o selu. Gospođa gdim... sekretar, ne voli da bude sekretar. Nećemo. Gospođa sekretar, ne voli dobro, sekretar. Nećemo. Ja žele po tvome kako si ti rekao sekretarka. Pa ja bih rekao dobro, sekretarka. Ajde, nećemo. Voli se, bude sekretar. Radi se na konkursu. Čvrsto je obećala. U ime države Srbije. Konkurs je u toku. Ja sam htjela vas nešto napitam. Da li se sve više mladih odaziva na konkurs? Konkurs je u toku, interesovanje je preveliko. I ono što je interesantno, prosečna starost tih ljudi koji se javljaju ispod 30 godina. I visoko obrazovani ljudi dominiraju. I 1/3 je do sada iz grada otišla u selo. Znači, evo, bit će uskoro, na čelu te komisije je rektor Beogradskog univerziteta, profesor dr. Vladan Đokić, a zamenik je čuveni agroekonomista Milan Prostran. Uskoro očekujemo prvu komisiju gde će se odlučivati o prvih 100 prijava. Dakle, kad pogledate te prijave, kad ti ljudi dođu na potpisivanje ugovora, to su najrazličitije sudbine, nadam viđenja, se interesantni... Nadam se da ćemo biti prva televizija koja će to objaviti. Molim vas, dođite na potpisivanje, dođite da vidite kako to izgleda. Donose nam i bebe. Znači, imali smo bebu najmlađu 15 dana po rođenju, došli su roditelji sa njom da potpišu ugovor u potpunoj neverici. Pitam ih šta je razlog? Zašto ste se odlučili da se vratite na selo? Kaže, ipak želimo da živimo u prirodi, na zdravom vazduhu, na zdravoj vodi, da imamo svoju baštu i svoj voćnjak, da znamo šta jedemo i da smo to spremili svojim rukama, a uz to imamo i plan čime ćemo se tamo baviti. Onda imali smo jedan bračni par, pravnik i ekonomista, uspostavili u vinograd. Izvinjavam se, pravnik i ekonomista, 2 muškarca? Ne, žena pravnik i muž Pravnica ekonomista. Pravnica i ekonomista. Ja sam vas, Snežana, htjela da pitam. Rekli ste da ste živjeli na selu, sada ste privremeno zbog posla u Beogradu. Da li je život na selu lepši? Da li ima manje stresa? Zasigurno. Manje stresa i dozvoljava jednu, da kažemo, slobodu u planiranju svog života i obavezama koje ćete vi sebi da nametete, da li dnevno ili određenom nekom dužem periodu, nedeljnom, mesečnom ili godišnjem. Dakle, ljudi na selu puno rade i tu nema dileme, ali radimo i mi u gradu, samo je pitanje sa koliko stresa i koliko nam je potrebno dođemo od tačke A do tačke B, odnosno od mesta stanovanja do mesta rada i da se vratimo na kraju radnog dana. U seoskim sredinama vama se uglavnom sve odvija na vašoj okućnici, dobro, dešava se da ljudi i rade, pa se onda s posla vraćaju da
obrađuju svoju zemlju, svoje voćnjake ili bašte ili već šta imaju. Nisu baš te njihove njive uvek uz te njihove okućnice, nego mogu da budu neki kilometara, kilometara. Tako je, tako je. Nekada su, neke prilike su da imate okućnicu poveću uz kuću, a nekada je to situacija da idete i malo podalje. Kod nas se to zove idu u brdo da rade. Tako da, ako gledamo šta je razlika, ovdje je sve nekako programirano, a i to vam se nameće. Prihvatate dobrovoljno, da, radite pod određenim uslovima, okolnostima, prilikama i tako dalje. U selu ste ipak gospodar svog života, vremena, prilika, obaveza i načina rada i koliko ćete da radite. Naravno, da se razumemo, postoje i poslovi koje morate odraditi u određeno vreme. Zna se kad se ore, kad se seje, kad se žanje, kad se bere, kad se pravi rakija, kad se kruni kukuruz, kad se pšenica ubira. Tako da prosto postoje poslovi koji vas obavezuju, ali ne mislim na ono, u onom smislu da vi danas ako vam nije dobro morate da budete napolju 8, 10 ili 12 sati ili vam dolaze gosti. Vi ćete svakako dodati sa svojim gostima, a sutra ćete možda malo više raditi. Mogu ja da odgovorim na vašu tu repliku, mislim pitanje. Sad me dobro pazite sad ovako. Rekli, pomenuli ste kad se radi bere. Kad duđe sezona za košenje, trave, recimo. Evo, uzimo moj primjer. Sad, kako sam oboleo i ovu invalidsku penziju, slabo, otežano kretanje. Ali ja volim to košenje i to me smiruje. I sad, lupam primjer, dođem kod gospođe Eve, 500 dinara, ljadu, nije bitno. Pokosim površinu. Ja. Ljudi neće da radu. Omladina neće da radi. Ljudi, moji dobri. Kad ga pozoveš da ti pokosi, da ti pocepa drva, da ono, pa to malo, pa znaš, pa to... Ali, šta je suština? Cene su porasle velike. Ja sam moju penziju, ne da krijem, bre, 26.000 imam penziju i koja će da dođe da suda? Nemam kupatilo. Molim ove časne ljudi, poštene, priznajem. Gospodine Amire, nastavit ćemo. Sada ćemo pogledati jedan prilog života na selu, pa ćemo nastaviti razgovor. Važno. Evo, pogledali smo lep prilog o životu na selu, a ja sam vas, gospođo Snežana, htela da pitam. U prilogu je pomenuto da na selu se manje troši. Da li je to tačno? I imamo manje troškova. Da li imamo manje troškova? Pa prednost je ta što u suštini vi na svojoj zemlji u selu možete da proizvedete ono što mi je potrebno u najvećem delu. I zato su možda troškovi manji. I znate šta ste proizveli i znate šta jedete. I to je zapravo najveća vrednost. Ne mogu da se složim. Dakle, zaista kad mi neko kaže da neće da radi, ja ne mogu to da razumem. Zaista ne mogu da razumem. Ne, ne. Mi svi moramo da radimo i svi radimo i treba da radimo. Čovjek je stvoren da radi, da stvara. Čovjek je slovesno biće sa potrebom da stvara i da se ostvaruje i da radi. Izvinite, ja imam ove moje hranitelje, izvinite, molim vas. Ja imam moje ove hranitelje što me odnegovali, oni su stari i bolesni. Imaju veliko dvorište za košenje i moje. Ja sam invalid, okej, u penziji sam. A šta mene sprečava da idem? Idem, ćopam, padnem, izda me noga. Ali idem, ne mogu da kažem, sad ne mogu. Šta ne mogu, bre? Idem. To je lična borba. To je lična borba i to meni ispunjava, recimo, to košenje. Potreba da čovjek stvara i da se potvrđuje tačno. E sad, još sam imao jedan predlog da ne bi zaboravio. Možda će da bude neka druga tema. Ne radi se samo to o meni, ajde. Da izuzmemo mene, ajde. Ok. Ja živim, kažem, u Miloševcu. Kuća mi je 11 metra sa 4. Visoka 2,20. Eto, ta je žena bila... Elena bila je na emisiji Provodađije, videla. I svaka koja bi došla, verujte mi, drage moje žene, neće ni jedna. Nemam osnovno, nemam kupatilo, da izvinete, perem se u lavor. Džabe što sam ja kupio veš mašinu, ona stoji, ne upotrebljava se. Znači, potrebno mi je bojler, cevi i to. Ajde da zamolim ovako, da se malteriše malo ta kućica i to, da budem ja prvi primjer, ajde, pošto sam ostao bez roditelja preko centra i to, ako možete da me upišete tamo za to, a ja ću da se borim ako mogu da izdam ovu knjigu
i da snim rusko-srpski Top Gun, to će biti i za moju... Sve smo se lepo dogovorili, vi, gospođo Snežana, i vi, gospodine, ste se lepo dogovorili. Da. Očekujemo rezultate na molbu našeg dragog gosta. Da. Držimo vas za reč. Bila sam u Miloševcu, bila sam u Velikoj Plani, imamo dobru saradnju, bila sam na njihovskim susretima. Znam sve o tom domu u Miloševcu, to je jedna neverovatna priča, možda i prilika da to pomenemo. Dom za nezbrinutu decu, kapaciteta oko 200. Tako je. Tamo rade žene koje su iz tog sela i brinu o toj deci, da se školuju i staju na noge, osamostaljuju. Čak su ta neka deca konkurisala kod nas za kuće. A pošto su potrebe veće, čak i porodice seoske uzimaju decu kao hraniteljske porodice i odgajaju. I imate dobro rukovodstvo opštine Velika Plana, imate odličnog predsjednika Igora Matkovića. Igora Matkovića, veliki pozdrav za njega. Jeste, i napravit ćemo stvari, dobili ste minibus. I pozdravljamo sve u Miloševcu, naročito ove žene koje brinu o toj deci. To je jedno dirljivo iskustvo. Učestvovali su na miholjskim susretima. Vidite radost te dece koje igraju i pevaju. Pa moja hraniteljica od Nagola, izvinite. To vam daje motiv da radite duplo više, da se žrtvujete za tu decu. I vas, gospodine Rosiću, videli smo ovaj prilog i sad ja sam oduševljen tim prilogom. To je divno, selo, bajka, med i mleko, ali opet se mladi ne vraćaju na selo. Da li je problem u prilogu koji možda nije baš, ne oslikava baš pravo stanje stvari, jer tu niko ne pominje tu, ne znam, Blato, nemam pojma, šta tu sve može da bude, nedostatak daljina nekog prvog lekara, to ste vi rekli da ćete da rešite, a o kulturi da ne pričam, biblioteka, gospodin nema kupatilo, ne znam, da to sve... Kad pogledamo ovako, to je sve divno i krasno. Ja sam i pitao za te gornju granicu godinama, meni se ovo dopada. Bojim se, nije baš tako. A ne, ja molim gospođu uz dužno poštovanje da me upiše. Pisala vas je, videli ste. Da me upiše i lepo dođe vaša ekipa, pogleda recimo šta ima kupatilo, su radio se priključi voda, da su, izvini. Moj kolega Đorđe je pitao gospodina Rosića, pa ćemo kasnije pričati sa vama. Ja bih rekao, pošto i vi gospodin Đorđe... Vi išli u to selo, kako divno izgleda da živite? U nekom vremenu da. U ovog trenutka ne, iskreno, ali neko ne da. Jer znate šta, vi ste mudro, moram da kažem da svi petoro me mudro tako navodite da u meni postaknete najbolji način razmišljanja. Ovdje je ključna reč provod. U selu nema provoda. A deca u gradu se još kao mala navikavaju na provod. I znate kako, obično kad nekog navite još kao malog da mu je provod osnova dnevnih događanja, i ja smatram da to je jedna od ključnih pojmova zašto brakovi ne opstaju, jer ljudi doživljavaju brak kao provod. Znači, ja pa ja, a ne mi. Zato, znači, to bi trebalo da se deci još u mlađim razredima nagovesti da provod treba da je nešto što je sporedno i da ne sme da bude osnova života. Znači, evo, ja se kažem, ja sam jedno kad sam položio jedan teški ispit na istoriju stari vek, 8000 stranica. Ja sam ga spremao 2 mjeseca, 12 do 14 sati sam učio. Kada sam položio ispit, znači prvi odlučak koji sam sebi dao, nisam nigde izlazio u bioskop i samo učenje, malo prošetam i eventualno na košarku gdje imam neki ventil da nerve sačuvam, to je veliki napor psihofizički bio učenje, pogotovo psihički, i čim sam položio ispit, častio sam sebe, kupio sam sebi košarkašku loptu. Bravo. Eva, da li vi mislite da je gospodin Rosić u pravu, pošto je optužio provod za sve nedaće i sva zla koja, ne znam, građani sela i građani grada mogu da imaju? Šta vi mislite, da li je provod toliki krivac? Što nema brakova, što nema dece dovoljno i tako? Pa ne, ja mislim da te priče da nema dovoljno dece, da to ne stoji. Da se naša deca rađaju u Nemačkoj i u Americi i ne znam gde. Pa ne znam da li je neko izbrojao koliko ljudi je za mojih 80 godina otišlo iz ove zemlje. I oni tamo imaju porodice. A i ovo što gospodin Almir kaže da nema kupatila, pa ja sam rasla u kući bez kupatila, u koritu sam se kupala do 18. godine, do velike mature.
I kad sam došla u Beograd, ja sam imala ogroman problem. Jer naš WC je bio tamo u dnu dvorišta. A kad sam došla u Beograd, iza vrata je kupatilo i klozet, a mi ovde ručamo. I meni je to bilo strašno, da je klozet u stanu. I ja sam smršala kad sam došla u Beograd, nisam htjela da jedem i pijem, da ne idem u taj klozet, koji je 2 metra od mog kreveta. Ali niste odgovorili na pitanje, da li je provod glavni krivac za sve? Ne, provod nije nikakav glavni krivac, ali ne možete živjeti van vremena u kojem ste se rodili. Vi morate pripadati tom vremenu. I oni koji su na selu, ako su čuli da u gradu drugačije, i oni radoznali i dođu u grad, i ako im se dopada, oni se ne vrate više tamo. I budu sposobni da nađu sebi mesto u tom gradu. I ne u ovom, nego i u Njujorku, i u Berlinu, i ne znam gde sve. Ono što je gospođa Snežana rekla, u čovjekovoj prirodi je da se trudi, da hoće bolje, da hoće više, da hoće da vidi svoje granice. I ja verujem da mnogi ljudi odu iz ove zemlje, ne ove, nego iz rodne zemlje, iz radoznalosti da iskušaju svoju snagu, mogu li oni da prežive negde gde se nisu rodili. I u potrazi za srećom. I za srećom tragaju i imaju pravo. A isto tako znam i ljude koji su emigrirali odavde, a poveli su svoje devojke koje su imali ovde. I sad žive u Kanadi. Da ima sve to... Svaki čovjek, kako on vidi ovaj svet, tako treba da živi. I ovi koji sad, ovo što sam pričala za Mađarsku, Nemačku, Francusku, tamo je život na selu neki kultni život. Da ono malo slobodnog vremena što imate, da ne provodite u gradu. A ja sam samo jedan put bila u Japanu, tamo su svi upeglani cele nedelje, ali kad dođe petak popodne, taj jedini petak kad sam ja bila tamo, svi su se olešili, toliko su se napili. I sav onaj šlif koji su imali cele nedelje, nisu više imali. Ali oni su sačuvali delić svesti i u nedelju popodne su se već spremili da ponovo u ponedeljak da se pojave na radnom mestu i da budu tip-top kako treba da budu. A ne volim da slušam te priče Almire da ljudi ne vole da rade. To su neki posebni skotovi koji vama nisu hteli da kose travu. Ja da sam tamo, ja bih vam kosila travu. Gospođe Neva, uz dužno poštovanje. Pa ne, ali tamo isto ima neke gospođe Eve koja bi vam pomogla. I nije to tako malo selo i ja sam bila tamo. Omladina, ja kažem omladina. Ne, pogotovo ne volim kad omladinu kudite. Ma neće da rade. Ma nije, to su neki skotovi oko vas koji neće. Ostali mladi ljudi rade, gde god ja idem svugde rade. E, sad daću vam jedan primjer. Samo ja se izvinjavam, pošto nastavit ćemo priču, vremena nam je da odgledamo još jedan prilog, a to je ono što će vam verovatno biti bliže nego sve do sad, to je problem neženja na selu. To je jedan prilog, a drugi se zove Oženio sam Albanku. Ajde da pogledamo, a naravno posle toga da popričamo na te teme. Problem neženja u selima je u poslednje vreme sve više prisutan. Devojke se veoma teško odlučuju za brak u ruralnim mestima. Jedan od takvih primjera je i selo Semeteš koje se nalazi nedaleko od Raške, gde ima dosta neženja i to starijih od 50 godina. U selu, po mojoj računici, ima 12 neženja za sada. Najmlađi je negde 50 godina, najstariji ima 69. Nažalost, većina njih više nema roditelje, ostali su potpuno sami, negde su po 2 brata u kući, pa eto tako snalaze se, ali većina su sami. Rade malo poljoprivredu, drže nešto od stoke,
ovce ili kokoške i tu se snalaze u lokalu, neki dinar zarade, bave se drvima i u nadnicu. U selu nema nijedna devojka udavača, što bi se reklo. Sve su se udale i otišle su najviše u Rašku po prirodi stvari, ali su otišle i dalje, Kraljevo, Kruševac, Beograd, Čačak i tako. Razlozi za ovakvo stanje na selima su brojni. Većina se slaže da je glavni to što je život u gradu lagodniji i pruža više mogućnosti. Nikad nisu htjela devojke da idu u selo, ali sad ja sam već i neke druge situacije videla da se i odlučuju. Pa neće niko ni da radi na selu. Će nokte da isprljaju. Neće leti da ispeču papriku, da isprljaju nokte, žabati šta drugo. Neće na selo zato što su bolji uslovi života u gradu nego na selu. Na selu, znate, sve manje ljudi, sve manje i mladih i starih. Mnogi mladi naši koji su na selu ne mogu da nađu svog partnera, nego idu u Albaniju. Dosta Albanki ima koje sada žive na selu. Ono što je sigurno jeste činjenica da ako se ovakva tradicija nastavi, da će većina srpskih sela ostati pusta. Vlada Republike Srbije uočila ovaj veliki problem, pa raznim programima i olakšicama podstiče mlade da se odluče za život na selu, a tu su svakako i velika ulaganja u seoski turizam. Drage gledateljke, naravno, drage gledaoci, ja sam danas brži od zvuka, ja sam danas brži od scenarija. Sad ćemo da pogledamo taj drugi prilog koga sam ja malo pre najavio. Odlučio da oženi Albanku. Niko ne može da se meša, niti je život. Prvo kad nimi se meša mene, moj pokojni otac i majka, brat, da mi se meša neko drugi. Ne. Znači, nema tu ko da se meša. Ako čovjek odluči da se oženi i sve to, nije bitno šta je. Nije bitno koja je nacija i sve to. Znači, bitno da se da čovjek može da živi kako treba i sve to, ako da Bog porod ima i djecu i sve to, da žive. Imam dvoje zatne dece, tu životarim, eto, s jednom platom i to nije cijela plata, znači sa 60% od plate. Eto. Pa nešto poljoprivredu radim, što mogu, što ne mogu. To je. Znači, žena ne radi nigde, ne može da radi, zbog dokumenata ne može da radi nigde i tako. E sad ja bih pitao oba naša muška gosta. Videli smo prilog, čovjek je oženio Albanku, deluje mi sasvim okej, okay, deluju mi, bar na prvi pogled, srećni da su. Takvih primjera, posebno sa Albankama, je pun dole jug Srbije. Dođu Albanke, to sad ide, koliko ja znam, preko prvodadžija, preko agencija, možda preko interneta, ne znaju srpski, ožene se, odnosno udaju se, izrode decu, polako uče srpski, da li ti naši mladoženje uče albanski, verovatno, i živi, ono što se kaže, živjeli su dugo i srećno do kraja svojih života. Da li bi vi, recimo, neku strankinju oženili kad bi vam se pružila prilika? To isto pitanje važi za vas. Prvo će gospodin da odgovori. Dobro, hvala vam. Postoji mogućnost da bih oženio ženu koja je izvan Srbije, ali mi je prvo što je proverio najvažnije vaspitanje, kako ima vaspitanje. Jer vaspitanje u ranog detinjstva, to je osnova da prepoznate kako je osoba. Sad, to je malo nezgodno jer, znate kako, naši stari kad su se venčavali mladi mladoženja, provjerovali su do 4 kolena unazad da li neko iz te porodice ima neke mentalne bolesti, ekonomska strana je bila manje važna. To je malo nezgodno ako upoznajete osobu iz inostranstva, a ne možete saznati nešto iz njene prošlosti. Gospodine Rosiću, vidim ja da vi niste da se oženite strankinjom. Da. Nisam ja siguran da vi želite da se oženite, jer mnogo izbjegavate tu obavezu. Gospodine, izvolite. Vi da li bi oženili strankinju Albanku, Filipinku, Ruskinju, Ukrajinku? Ruskinju sigurno. To sam onako ubacio, za Ruskinju znam. Da li bi oženili Albanku? Pa bi. Pazite, ako se ljubav, što kažu, srodi i nađemo zajednički jezik, što da ne, ali... Koliko bi vam trebalo vremena da nađete taj zajednički jezik? Kad bi došla Albanka koja ne govori srpski, a vi ne govorite albanski? Ruskinja. Pa Ruskinje nisu u pitanju, on bi oženio, gospodine, ženio... Ma znjevem, ja Ruskinje volem.
Slušajte ovako, čovek, pametan čovek i koji misli za brak, za porodicu, da osnuje, da ima, jer to je potomstvo. Za 5 minuta može se dogovori. I sa našom. Da se dogovorite ili da se osetite ne. I da živite jedno drugo? Znači, porazgovaramo o braku. Ja sam taj, Almir Asanović, odrasao sam tako. Sad živim tako, imam penziju toliku. Ona kaže, ja sam ta, deluješ mi kao dobar čovek. Ja kleknem pred nju, zapravo sam i to. Da. E, bi oženili crnkinju? Teško. Ja znam neke Srbe koji su radili su negde po Africi i doveli crnkinje ovde, žene arapskog porekla koji su tam lopute i presrećni su. Ne, uz dužno poštovanje, ja žene obožavam. Ja, da izvinete, nisam mnogo ženac, kako se to kaže, ali mene ljubav mori na Anu Ćurčić, de me nađe. A mi imamo sada, Đorđe, još jedno uključenje. Prvo, dobar dan i ko nam se sada javlja? Dobar dan. Dobar dan, u programu ste. Da li imate neko pitanje za naše današnje goste? Pre toga imam nešto da kažem, pa onda da pitam. Ja zovem iz Čačka, imam ćerku 97. godište. Udata je u selo Grivska, opština Arilje. I samim tim pobijam svu činjenicu, sve replike, udaram repliku na sve komentare da neće devojke na selo. Nije tačno. Moja ćerka je čist primjer za to. Hoće devojke na selo. Ali ima jedan tu drugi problem. Problem je taj što u selu nema osnovnih elementarnih uslova za život. Nemate, recimo kod nje, kad padne snijeg, dobro, sad je blaga mediteranska zima, pa je prošlo kako je prošlo bez snijega. Ali kad ima uslova, desi se da padne snijeg pod metar i po dva, čistači ne idu, nečiste ulice, ona ima 3 mala deteta, sina prvi razred, ćerku preškolca i ćerku od godinu dana. Vi gore ne možete budete bez auta. Auto je potreban da bi mogla siđe do lekara. Ambulantu nema da joj pruži neku prvu pomoć. Druga stvar, deo naseljenog mesta gde su oni ima 6-7 kilometara od asfalta gde je makadam. Draga gospođo, hitna pomoć tu ne može. Molim vas, malo se zaustavite. Sve smo to čuli, sve znamo kakvi su problemi. Gospođa Snežana i njeno ministarstvo se trudi ozbiljno da te probleme reši. Nego, vi ste rekli da nije tačno da devojke neće na selo. Pa eto, vaša čerka otišla na selo. Da živi, da se uda i tako dalje. Da li je možda neka njena drugarica ili poznanica uradila to isto ili vi iznosite pravilo samo na osnovu jednog primjerka vaše čerke? Ima još slučajeva, poznajem ja još devojaka koje su otišle na selo. Ali vam kažem da je definitivno njihov problem taj što će oni posle 8. razreda dece morati da siđu u grad jer nemaju uslova za život, za srednju školu. Dete nema sa čim da ide. Recimo, kod njih gore ide autobus svakim danom kad deca idu u školu. Kad su deca na raspustu, autobus ide petkom i ponedeljkom i to od 9 do 2. Posle 2 sata vi nemate sa čim da siđete u Arilje, niti iz Arilja da dođete gore. Jedini način je, ako nemate auto, da platite taksi ili autostopom. A priznaćete da za devojku, mladu ženu, u današnje vreme stopiranje je vrlo rizično. Drugo... Potpuno se slažem s vama i drago mi je da postoje još devojaka pored vaše čerke koje su rešile da svoju budućnost i sreću potraže u nekom od sela, a gospođa Snežana, da li možemo da obećamo ovoj gospođi da ćemo se potruditi da rešimo problem makar tog prevoza da taj autobus ide svakoga dana?
Evo, odmah ćemo u ponedeljak razgovarati sa predsjednikom opštine Arilje. On je jedan takođe vrlo preduzimljiv čovek i pretpostavljam da će to biti rešivo. I svega ovoga što vidim, potvrđuje se da su planovi našeg ministarstva, odnosno politike razvoja sela našeg ministra, dobre, jer u programu u budžetu za ovu godinu je planiran i program obnove seoskih domova, kulture i pretvaranju multifunkcionalne objekte. Bravo. Dakle, o čemu se tu radi? Ti domovi su u dosta, da kažemo, nekom zapuštenom stanju, ali uz pomoć opštine je moguće privesti ih nameni. Izdati su privatnicima, razne stvari se dešavaju. Tako da tu imaju bioskopsku i pozorišnu salu, da imaju kutak za mlade, kutak za stare, biblioteku, mesnu zajednicu, poštu, ambulantu, bilijar klub, internet, stoni tenis, ono što je njima u toj celini neophodno da bi funkcionisali. Nije pretjerano skupo, nije pretjerano zahtevno. Tako je, dakle, to će biti kompaktni objekti, ne pretjerane kvadrature, ali taman da se tu može odvijeti jedan normalan život i, da kažemo, pored tih programa koji postiču, da kažemo, neko ekonomsko jačanje, nematerijalan vid pomoći u smislu stabilizacije, neophodan je ovaj socijalni kulturni element koji će se zaista dogoditi kroz ove domove kulture. Naravno, da se razumemo, Srbija ima 4709 sela. Neka imaju vrlo mali broj stanovnika, ne možemo istići u svako, ali ajte da vidimo ta gravitacijalna sela. Ali u ovo selo, ovaj autobus da ide svakoga dana. Autobus ide i do kroz sva sela, a ovi domovi da krenemo tih gravitacijalnih sela gde će ljudi moći da se okupljaju i da kvalitetno provode svoj život. I svega ovoga što vidim, neophodno je izgleda da mi dva puta godišnje sprovodimo Miholjske susrete, da bi se ljudi što više družili, susretali, mladi dobro upoznavali i stvarali prilike da zasnuju možda porodicu iz tih susreta i druženja da bi eto možda doprineli da kažemo rešavanju tih pitanja o kojima danas ovde govorimo kada govorimo o momcima i devojkama koji se možda još uvek nisu odlučili na brak. Ja mislim da ste vi potpuno pravo, taj kulturni sadržaj i to sve što ide uz to, čak mislim da je važnije od toga hoćete li im dati tamo neku kuću, potrebno je da im obezbedite da žive ljudski, dostojanstveno, da ne osete tako veliku razliku između života u gradu i života u selu. Da, zaista, u poslednjih nekoliko godina mislim da se naša država, naša vlada i naša politika u odnosu ka selu značajno menja. A ja sam vas, gospodine Rosiću, htjela da pitam, da li možda društvene mreže, ovaj modernan internet život koji živimo, virtualni svet, možda utiče na taj manjak ili ređe sklapanje brakova sad? Čuo sam za priče da su se ljudi preko interneta upoznali, a da ti su bili brakovi, neki od njih, ne znam procentu, ali bili su promašaji, da jednostavno internet dosta ima, pogotovo na Facebooku, čuo sam obmana lažnih profila i ljudi se predstavljaju za nešto što nisu čak i postavili, to znate sigurno bolje meni, lažne fotografije koje nisu njihove. A ja ću samo na komentar pred pauze i dijalog gospodina uvaženog Đorđa mene u vezi izbjegavanja obaveze braka reći da je nešto vrlo važno da što čovjek mora da zna u životu, da je najgore nešto kad čovjek stupi u brak sa neodgovarajućom osobom, jer to može kompletan život u sadašnjosti za budućnost da usmeri ka nečem nedobrom u nastavku. Ali, znači, reći ću još samo da se vratim društvene mreže. Nekad treba biti mudar, tačno znati kad koristiti u odnosu muško-žensko, žensko-muško srce, a kada mozak. A što će društvenih mreža, ljudi treba da budu, znate kako, vi kada nešto idete u nepoznato, da su ljudi kakvi bi trebali da budu, to je bilo kao kod Dinka, kada oni nisu imali prozore, nije bilo krađa. Ali u sadašnjem životu u neistini, pogotovo u gradovima, ljudi su dosta skloni manipulacijama i, pazite, prvo samo obmanom samog sebe, a ko obmanjuje sebe, obmanuće i druge. Tako da je, lično smatram, da upoznanje preko interneta treba da bude tako da čovek kad nekog upozna i vidi ga, vrlo se polako otvara i da bude veoma oprezan i da bude prvi susret nekom javnom mestu gde ima više ljudi. Danas je tako vreme, nikad ne znate šta je neko i ko priča lepo, spreman. Kad meni recimo čovjek priča lepo, ja ću svakog saslušati, ću se pitati kada je priča lepo, šta time želi da postigne? Vi ste znači protiv upoznavanja
muškaraca i žena preko društvenih mreža. Nisam protiv. Malo pre ste promenili prvodadžije. Da. Znači, vi ste pre za ustanovu prvodadžije nego za internet. Vi ste pre za prvodadžiju nego, recimo, za blind dates, kojih ima mnogo u širom sveta. Imate par minuta da upoznate ženu, da popričate. Ako ima materijala da se nastavi, ta priča se nastavlja, razrađuje se. Ako ne, tu završili smo s tih 5 minuta i tako dalje. Šta je sigurnost? Šta je vama sigurno ako vas ja, recimo, poznam sa nekom devojkom i predstavim je super, a ona u stvari vama ne odgovara? Jer to morate sami da osetite. A da bi osetili, morate da provedete neko vreme sa tom osobom. Sad ću vam reći, kod prvog susreta važno je da čovjek razmišlja dovde, jer glava zna da pogreši, znači da oseti čoveka. Jer postoji jedna hemija prirodna koja se oseti, a glava može nekada smeta. Primer, kada bih osetio stvarno da mi neka devojka, žena odgovara, ne bi pogrešio kada ne bi glavu koristio u prvom susretu, a samo kažem za upoznavanje. Meni je najviše bi odgovaralo upoznavanje i tako sam i postupao u kulturnim ustanovama. Ja sam, na primjer, sa jednim drugim, jedna od situacija samo. To je garancija da je ta devojka u redu ako ste upoznali u pozorištu? Nije potpuno. Ili u muzeju? Ne postoji, gospodine Đorđe, ne postoji 100% garancija ni muško ni žensko, ali veća. Već je u muzeju kod upoznate. Ja sam išao imao i drugom koji isto neženja. Na Kolarčevu narodni univerzitet bio je koncert harfa i klavir. I mi smo razmišljali, to je nešto što je izuzetno plemenito i prijatno i za srce i dušu. I otišli smo tamo, ali bila je situacija takva, bile su dve dame, prišli smo im, komunikacija nije bila odgovarajuća od njih, nisu htjeli dalje nastave razgovor i vidjeli smo da, recimo, što nije ni tako mjesto garancija, ali mi smo opet išli na mjesto gdje, poznajući sebe, bi najlakše našli tip žene, profil, mentalni sklop koji nam odgovara. Pa dobro, to je u redu. Ja sam inače svoje dve zakonite žene i ne ostale koje nisu bile, da kažem, zakonite upoznao pre svega u kafanama i diskotekama. Evo, i ništa mi ne fali, samo da znate, ima nas koji ćemo da upoznamo ženu svog života negde na nekom drugom mjestu, da nije muzej. Ali, Mirjana im želi da pita nešto gospođu Evu, pa je pita. Da, vi ste istakli u jednom razgovoru da utorak sam ga upoznala, a u subotu sam se udala za njega. Jeste. To bila ljubav na prvi pogled. Ne, on je hteo da me oženi i to se radi o rasu, o mom voljenom mužu, najvoljenijem. On je toliko insistirao da se udam za njega da 5. dana sam ja ostala bez argumenata i rekla sam u redu, udaću se za vas. Vi ste čuveni slikar. Da ste bili na vi još uvijek. Pa mi smo bili još i posle toga na vi. I to je prosto bilo po njegovoj želji, a onda se kasnije ispostavilo da zato je to i postala velika ljubav. Što je bilo jako mnogo neuobičajenih stvari, a bili smo, i ja sam bila hrabra da uđem u brak sa čovjekom koga ne poznajem. A on je mene pratio na akademiji, na onim ispitima koji su bili javni. I kad smo se upoznali, on je rekao, ja sam još prošle godine odlučio da te oženim. Lepa priča. Koji su to argumenti njegovi bili? Pa ste vi, Eva, pristali da se vežete za gospodina Rasa? Pa njegovi argumenti su bili fenomenalni. Da sam najlepša, najtalentovanija, da je već 2 puta bio oženjen. Ali da mu takve lepe stvari, te žene koje su mu bile zvanično žene, nisu govorila. Ja sam, na primjer, to što sam malo pre rekla, udaću se za vas jer vi ste slavni slikar. Kaže, a moje prethodne žene su smatrale da sam nula od slikara, da nisu ga priznavale ni u čemu. I to kasnije, kad smo se mi složili i upoznali, i videlo se da je on bio u pravu, da sam ja bila žena za njega. Kad su se kockice složile sve kako treba, kao puzzle onako. I ja sam nedavno u jednoj emisiji ispričala kako sam ga prevarila na početku braka. I svi moralisti oko mene, kako je on to oprostio? Pa kako ne bi oprostio kad sam mu rekla, kako se ljutiš, zašto se ljutiš? Pa ja sam tebe izabrala. I to je i osnova naše velike ljubavi i velikog braka.
poverenje, ne znam ko je malo pre ovde spominjao. Poverenje i poštovanje. I on je umro i ja sam još uvek sa njim. Jer nisam, ja sam ko vas dvojica, nisam mogla da nađem zamenu za njega. Jer kogod se pojavio, ja sam videla da zamene za njega nema. Mi ne postoju. I tako da živim bez njega duže, 20 godina sam živela sa njim, a duplo toliko živim bez njega. A moj život je još uvek obasjan tom ljubavlju. Sve što radim, radim u ime te ljubavi. Ali to moralisti ne mogu da razumeju. I ne znam kako su rekli, tako kaže, to je kako je mogao da oprosti. A ja ne znam nikog ko nije prevario nekog. Pa ne znam, ne znam, ali mi smo manjini koji mislimo zašto tako. Zašto se zove prevara? Svi mi tražimo neku ogromnu ljubav, da nas vole, da mi volimo. I za to smo spremni sve da žrtvujemo. A onda vidite da nije trebala ta žrtva, da je bolje što je bilo pre toga. I u normalnim ljudskim odnosima vi morate da praštate i morate da budete i hrabri, ne možete se osigurati. Tako je. Da nemate ljubavi koja će reći ovaj brak će biti fantastičan. Ne postoji ta vrsta polise osiguranja, da. Bar koliko ja znam. Pa nema. A onda kad ne očekujete, ta ljubav se premesti u ogromnu ljubav. Tako da moguće. A možete živeti i sami. Ova planeta je čudesna. Vas dvojica niste oženjeni, a niste nesrećni zbog toga. Ja imam i želju, i nameru, i volju da se oženim. A niste ni nesrećni što nemate. Pa, iskreno rečeno... Ima da vidim, puni ste planova. Da. Sve hoćete da život ide i bez žene. Jeste, ali opet samoće je teško. Da se razumimo. Ne znam, meni nije. Ja, Boga mi, se slažem sa gospodinom. Samoće je teška. Možeš živeti bez partnera, bez žene, ali lepše je sa partnerom s kojim možeš da deliš emociju, još samo nešto da vreme, kažem, uzduh, prostor i tako dalje. Ja sam isto tako naučen da ja sam ljubomoran u granicama normale. I to sad svaki čovek treba da zna. Ja sam radio nekada, dok sam bio mlađi na šljunkaru, u Orelovicu. Pozdrav veliki za šljunkaru Orelovica. I sad čuješ tako od naroda priču, ovo, no. I moje kolege što utovaraju u moj kamion šljunak i u kolegin. Čovek je bio ljubomoren preterano. Znači, preterano na ženu. I jednostavno... I jednako... I jednako... Ti si bila s tim i ti si bila s tim i ti si bila s tim. I ona žena, nisam bre, mesec dana se vukli. A to je sad pouka za nas muškarce. I ja sam ljubomoran, priznajem pošteno, ali to možda mi se obio glavu. Dolazi čovek s posla, ona se spremila, obukla bande, mantili i tako dalje. Spremila se ona već. Žensko je najlepše na svetu, ali ima 101 čulo. Spremila ručak, televizor upaljen, sve. Ajde, dragi, leži. Opet si, kaže, ti vidi, raz... Imaš, kaže, bade Matile. Jel ima? Pola šest veče, smrklo se. Jo, kaže, boli me stomak. I jo, kaže, ne mogu, dragi, boli me stomak. I pođi. A vi ljudi sad dobro slušajte sad ovo. Pođi i ona se drži za stomak, a dogovorila se sa komšiju da rade to i to, ona samo u PDV povozi, ovaj svetli. Kad se završio emisija, da mu dokaže. Ulazu unutra, e, kaže, sad mamu ti to i to, e, sad sam te prevarila. Verujte mi, ljudi, više nikad ju nije rekao da li je bila sa tim i da li je neko dolazio i da imaš valera. Značila ga. Pa čekaj da ti dokažem. Šok terapija je bila. Šok terapija. I još ju svetleo. Da se razumijemo, znači, još ju svetleo. Znači, mi muškarci mora da vodimo po tom pitanju opasno računa. A vas, prijatelju, nešto bi ja pitao ovako drugarski. Iskreno, mislim, taman posla. Ja poštujem vaše godine i vas. Vi imate nameru da se oženite? Zato sam i ovde došao. Okej, e, ja imam
i želju i nameru i volju. E, vidi sad ovako, sad ću da ti kažem jednu stvar. Kako bi ženin buduće mlade protekao dan njen? Nastavit ćemo razgovor, a mi imamo sada jedno uključenje. Dobar dan i ko nam se sada javlja? Dobar dan. Dobar dan, u programu ste. Kalanović, javljam se iz Nemačke. Sinatan, rodom iz okoline Kruševca. Da li imate neko pitanje za naše današnje goste? Pa imam pitanje, imam komentar možda, eto, zbog čega. To je vrlo kompleksna stvar sad sa selima i sa tim momcima što se ne žene. Prvo, devojkama je vrlo lakše jer one menjaju već domaćinstvo kad se udaju. I onda svako gleda da ide gde mu je bolje. Znači, život je u gradu bolji ili u inostranstvu, što ja znam. Muškarci ostaju na selo, jer to je naša tradicija, ostane domaćinstvo i dalje. Međutim, sa kim da se ženi? Drugo, muškarci imaju isto problema imovinske odnosi, nasleđe i to. Da bi se to završilo, naša administracija to ne radi uopšte kako treba već 50 godina, a možda i ranije. Polovina imanja nije u vlasništvo stvarno u čije vlasništvo treba da bude, nego možda nekog dedu ili pradedu i to. To su sve problemi. Taj mladi domaćin, da bi dobio kredit, on treba da bude vlasnik imovine. Kako da bude vlasnik, kad je vlasnik njegov deda koji je umro pre 100 godine. I dok se to sve uradi, još imam da prođu 10-15 godine. Na primjer, ja imam svoj slučaj. Moj otac imao problema da nas... Imate neko pitanje za naše goste? Pa, pitanje je, treba administracija da bude isto i brža, da bude na usluzi tim ljudima sa sela. Hvala vam na uključenju. Snežanja, ja sam vas htela da pitam, koliko je mladih dobilo sada kuću kao ono što je pomoglo vaše ministarstvo? 2650 kuća je dodeljeno, znači to je 2650 prijava. To je preko 10.000 odraslih ljudi, od kojih su 3.500 deca. I nameravate da nastavite tako? Konkurs je otpočeo u januaru mesecu ove godine i interesovanje je jako veliko. Vrlo brzo će, mislim, ta sredstva biti utrošena spram broja prijava koje su pristigle. Ono što je dobro, to je da su naš ministar, gospodin Krkobabić, i predsjednik države, gospodin Vučić, postigli dogovor dokle god bude interesovanje, država će pomagati i mlade ljude da reše svoje stambeno pitanje na ovaj način, to jest dodelom sredstava za kupovinu seoske kuće sa okućnicom u seoskim sredinama po njihovom izboru. Mislim da je to velika stvar. Mislim da će se time doprineti da ljudi nađu neko zadovoljstvo, da imaju novi početak, da imaju rešena neka pitanja, da imaju dobra polazišta da rade. U koja sela su se mladi najviše vratili? Šta kažete? Koja sela su se mladi sada najviše vratili? Evo, upravo... Koja su im sela najzanimljivije, ajde tako kažem. Da se nadovežem na priču ovog gospodina kada je u pitanju imovinsko-pravno pitanje. Da, postoje ti problemi, ali oni ne leže na državi, na sistemu, na administraciji, na administrativnoj upravi. Leže na naslednicima. I recimo u tom smislu Vojvodina je mnogo uređenija i tu su jako dobro rešeni imovinsko-pravni odnosi. Mislim da je to jedan od razloga, pored ravničarskih krajeva i drugih uslova, jedan od razloga zašto prednjače prijave iz Vojvodine jesu upravo uređeni imovinsko-pravni odnosi. To se, da kažem, lakše se pristupa prijavi, odnosno lakše se konkuriše i dodeljuje se sredstva. U drugim delovima Srbije to nije baš ta najbolje rešeno, ali mislim da radimo jedan, kako gospođa Eva reče, pionirski, ali mislim da radimo ozbiljan posao. Tu se, osim što se rešava pitanje konkretne porodice, rešavaju se i ti imovinsko-pravni odnosi. I Srbije se tu polako budi. Imamo sve više opština u Srbiji koje kaže, ej, ljudi su došli, rešavamo to. Ide se u priču, u konkurišu. Tako da mislim da ovaj projekat jako izgleda, kako ste rekli, pionirski, početni, ali on je zakotrljao jednu veliku priču, jednu veliku misiju, iako to sad možda izgleda na početku
neobično ili nedovoljno. Ako imate više decenijsku zapostavljenost seoskih sredina, onda morate da razumete da je potrebno baš toliko vremena da se to, da kažemo, stanje popravi. Mada, opet moram reći, naša vlada, naša država, naš predsjednik, kolege ministri iz drugih ministarstava imaju jedan sveobuhvatni multisektorski pristup. Imamo širokopojasni internet već u više od 800 sela. Imate u poljoprivredi izvanredne... Što je dosta značajno. Tako, ima oko 507.000 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Sva ta gazdinstva stvaraju pravo na subvencije koje nisu nikada bile veće nego što su sada. Pravo na opremu, na mehanizaciju, na umatičenu stoku, krupnu ili sitnu. Dakle, na zasade, na mnoge druge stvari. Tako da i Ministarstvo kulture i mnoga druga, da nekoga ne izostavim, ne zaboravim. Dakle, kompletna vlada radi taj multisektorski pristup zajedno s jedinicama lokalne samouprave, odnosno opštinama, u pogledu popravljanja uslova u seoskim sredinama. Konkretno, naše ministarstvo sprovodi, da kažemo, već četvrtu godinu za redom i program dodele besplatnih sredstava za seoske kuće sa okućnicom i mihoćke susrete, i kupovinu minibuseva za rešavanje pitanja prevoza. Tu su i programi zadruga. Dakle, u prethodnom periodu potpomognuto je sredstvima ministarstva 207 zadruga. Oživale su zadruge. Ranije se 100 zadruga gasilo godišnje, a ovom akcijom, dakle, došli smo do 3.500 aktivnih zadruga. To je jedna vrlo važna stvar. Vi u seoskoj sredini nađete 400 mišljenika, postoji poverenje, registrujete zadrugu. Pričat ćemo o zadrugama, koliko su značajne, a sada ćemo pogledati šta naši građani misle na ovu temu. Zašto se mladi danas sve teže odlučuju za brak? Pa ne znam šta da vam kažem. Verovatno ne vide neku perspektivu. Iz ekonomske krize. Teže se odlučuju zato što su velike obaveze. Tu stižu deca, stižu problemi, stiže i teže. Lakše je ovako nego da imate obaveze. To je to. Ništa drugo. Otko znam, ne može niko s nikim. A zašto mislite da se devojke sve teže odlučuju za selo? Tako je bilo i pre, ali čini mi se možda negde u ovo današnje vreme još teže. Vole grad. Iz kog razloga? Pa ja mislim zato što im je lepše. Bar tako mislim, ne znam. Mislite da je život na selu dosta teži? Pa jeste, sigurno. Ja sam dete sa sela, ono što kaže. Nekad je bio teži život, mada danas ima mnogo povoljnosti na selu i vidim da se vraćaju već po neki. Pa težak je život na selu, da. Mislite da im je lakše i lagodnije u gradu? Pa lakše. Sve je na izvolite, da. Na selu mora da radi, mora da rano staje, rano lega. Pa sad dobro, sad uvodi internet i na selu, znaš, tu da li. Sad internet sad i na selu, pa će i devojke. Pa isti je život, bre, tamo. I na selu, skoro i u grad počinje, znaš šta. Neće na selu, niko neće da radi, neće da... Poljoprivreda je teška i tako da zbog toga. Ništa drugo nije. Devojke neće u selo i toki. A iz kog razloga mislite da je to tako? Neće djece da radi, sad niko neće da radi. Zbog života samo u selu i svaka hoće da je da ima prednost nad muškarcem, ravnopravnost. Čuli smo različite odgovore naših građana zašto mladi ne idu na selo i zašto se ne istupaju u brak. Ali ja sam vas, gospođo Snežana, htela pitati, vi ste pomenuli zadruge. Zadruge su mnogo značile, a nekako su sad izgubile sad, ali vi ponovo sada vraćate, je li tako? Da. Projekat 500 zadruga u 500 sela je, da kažemo, ajde da citiram akademika što Škorić je u potpunosti opravdao taj program i dakle podršku. Dakle, zadruge su osnovane, one funkcionišu, one u selu predstavljaju taj kao privredni motor razvoja, ako smijem tako da kažem, to je jedna simbolika, jedan mali obim, mali i izvesno pokretanje aktivnosti i posla i da kažemo, te zadruge zapravo su oslonac onim malim proizvođačima da mogu da sa njima sarađuju, da li kao kooperanti ili predaju svoju robu. Tako da te zadruge imaju veliku perspektivu, pogotovo gledajući se na modele zadružnog udruživanja u Evropi. Znači, dakle, zadruga nije prevaziđena, to jeste jedna od budućnosti srpskog sela. Dakle, u jednom trenutku je bila gotovo ukinuta. Gotovo ukinuta, to sam malo čas rekla, 100 zadruga se godišnje gasilo, ali sa ovom podrškom koju je ministar pokrenuo, 500 zadruga u 500 sela, to je bila jedna od prvih akcija kad je on stupio na ministarsku dužnost. Dakle, za 4-5 godina mi smo premašili brojku od 3.500 zadruga u seoskim sredinama. Da vam kažem, 207 je pomognuto i u planu je i dalja podrška i razvoj zadrugarstva u selima
Srbije, od najrazličitijih voćarskih, stočarskih, povrtarskih, ali socijalnih i turističkih, i to je do duše još jedan ugao koji treba osvetliti seoski turizam i mogućnost da se i kroz seoske zadruge razvije seoski turizam i daje podrška, dakle, razvoju sela i na taj način, tako da mislim, kako je rekao počevši patrijarh Jerina i naše ministru gospodinu Krkobabiću, radite dobre stvari za srpsko selo, i da kažem da je ministar dobio i taj blagoslov, ali i blagoslov njegove svetosti sadašnjeg patrijarha gospodina Irineja, i ujedno da kažem, za ovu politiku razvoja sela za koju se zalaže Milan Krkobabić dobio je podršku Srpske akademije nauka, Akademijskog odbora za selo. Dakle, spoj nauke i politike, i mislim da ovde nemamo opoziciju, nemamo oponente, ovo nam je svima neophodno i potrebno da bismo komfornije živeli. Često Milan Prostran kaže, selo je i hranilo i branilo Srbiju u istoriji našoj, i to uvek moramo da imamo na umu. On je čovjek iz Vršca i kaže da je u ratno vreme putovao vozom u selo i molili su Boga da imaju nekoga da odande mogu da ponesu neku hranu da bi se prehranili i preživeli. Dakle, Ljuba Ršum kaže, dok je selo i seljaka, Srbija će biti jaka, ali zaista nije to samo floskula, zaista mislim da ova zemlja ima veliku perspektivu u seoskoj sredini, odnosno visoki potencijal da se to razvije i da mi idemo napred, i da ono urbano u što smo ulagali posljednjih godina zapravo kreće malo da vraća seoskim sredinama na kvalitetu, na modernoj infrastrukturi, na komunalnoj infrastrukturi, na kvalitetu i na sadržini života. Dakle, mi u Ministarstvu za brigu o selu nastavljamo dalje zajedno sa Nacionalnim timom za preporod sela Srbije i preporukama koje su oni dali, ali i politikama našeg ministra. Ove godine 6 programa, prva tri. I da slušate šta mladima možda treba. Tako je, tako je. Osluškujemo, stalno smo na terenu. Najmanje jednom do dva puta nedeljno je ministar sa nama, saradnicima na terenu, razgovara se direktno sa ljudima, i svi ovi programi su direktno okrenuti čoveku i direktno utiču na jedan određeni boljitak, odnosno kvalitet života i neke nove mogućnosti u seoskim sredinama. I ja ću biti slobodna da pozovem sve mlade ljude da pronađu svoju idealnu kuću koliko su zainteresovani da žive na selu, da se jave na konkurs ministarstva, tako reše svoje pitanje, a po drugim konkursnim linijama, naravno, bit će pokretanje prirodnih aktivnosti. Računamo, znate ono pesmo, računajte na nas, mi računamo na vas, nego, gospođo Eva, neko je to izgovorio na nekom priloga, da devojke ne žele da idu na selo. Recimo, ja znam nekoliko primjera nekih vaših koleginica, recimo Marija Petronijević, jedna divna mlada glumica, mega lepotica, je našla čoveka svog života i oni su otišli da žive na selo i bave se poljoprivredom. Uopšte, šta vi mislite o tome, i da li, recimo, onda kad ste se vi, gospodin Ras, upoznali i osjetili da ste jedno za drugo, da li bi vi sa gospodinom Rasom mogli da odete na selo i da živite na selu? Pa mi smo svakog leta išli kod njegove nepismene majke koja je živela u selu Gornja Repa kod Podujeva, i ja mislim da devojka zaljubljena će i na mesec da ode, a ne na selo. Znači, samo jedna sitnica potrebna, da se devojka zaljubi. Jeste. Pa dobro, šta je to, ništa. Pa, ali to je sreća da u mladosti se svi lako zaljubljujemo, da to nije teško u mladosti. Ja znam neke koji se zaljubljuju u zrelim i u starijim godinama. Pa, pritom ne mislim na sebe da se ljubim, ne mislim na sebe. Da, ja nisam ta, ali znam, u mladosti je lako zaljubiti se. A zaljubljeni par će svugde da ode samo da im bude dobro. Tako da... A ja sam zapanjena, ja nisam znala da su to i državni poslovi, da država brine o tome da mi treba da se udajemo, razvodimo, venčavamo. Još uvek ne brine, ja se nadam da država o tome neće nikada da brine. Država može da brine uglavnom na jedan način, to je sredstvima prinude, a mi smo naravno protiv svih sredstava prinude. A kod mog naroda, kod Jevreja, je uvek bilo provodadžija, i kod nas je religija takva da veliča život, a ne smrti. Sedmog dana, kad je neko umro i kad je žena ostala sa troje dece, već je bio predložen novi muž. Jer je život važniji od onih
kojih više nema. Tako da, ali eto, tako sam glupo proživjela svoj život da sam mislila da smo mi sami odgovorni za to da li ćemo se venčati, nećemo, hoćemo. Nisam znala da su to državnički poslovi. Ne, ne, niš, ako ste me shvatili da su to državni, mi ne radimo ništa u tom smislu. Mi dajemo podršku stanovništva. Da li će se neko udati ili oženiti, zaista mi na to ne utičemo. Pa ostavljeno je svakom čoveku slobodna volja da bira. Ali na taj konkurs ne može jedna devojka može, da se javi. Može, niste me dobro razumeli. Konkurs je namenjen pojedincima, mladićima ili devojkama koji nisu u braku, vanbračnim partnerima, bračnim partnerima, samohranim roditeljima, pa mladim poljoprivrednicima. Razumela, ne, molim vas izvinjenje ako ja nisam dovoljno dobro objasnila. Dakle, kategorije stanovništva su obuhvaćene. Ja sam bračni, razumela da van samo mladi bračni. Sve kategorije, sem onih 45+. Sve kategorije stanovništva do 45 godina koji su punoletni državljani Republike Srbije, koji nemaju nepokretnost na svoje ime ili je nisu otuđili unazad 5 godina, mogu da se jave na konkurs ministarstva. A te pare dobiju da renoviraju te kuće? Ili... Ne, dobiju za kupoprodaju te kuće. Dakle, znači za kupovinu te kuće. Oni biraju sami i procenjuje se tržišna vrednost te kuće sa okućnicom i ukoliko je ona do 1.200.000, kuće može biti predmet prodaje putem konkursa, odnosno ministarstvo dodeljuje sredstva. Sredstva se, prvi ugovor koji se potpisuje nakon dodale sredstava na nivou ministarstva, između ministarstva, lica koje je konkurisalo, pa sada pitanje koja kategorija, samohrani roditelj, pojedinac, bračni ili vanbračni partneri i predstavnik opštine. Sredstva idu opštini, a onda je opština dužna sa prodavcem i licem koje je dobilo da sačini ugovor, overi kod notara i prebaci sredstva odmah prodavcu, a onaj koji je konkurisao dobije kuću sa okućnicom, da onda može da je priredi, uredi ukoliko je potrebno da je na određeni način sanira i da nastavi dalje da živi. Ovo se bilo reći o tome da li je na selu jeftiniji život, iz ovoga ipak izlazi da je tamo mnogo jeftiniji život. A u Sloveniji sam videla, u tim manjim mestima u Sloveniji, koje nisu sela jer su toliko raskošna, ali tamo svaka kuća ima baštu. Jer nema prodavnice povrća, nema ono što gajiš, to ćeš da jedeš. Tako da tamo je najjeftinije. Meni i grožđe ostaje grožđe da nije ništa da ne konzervirano, nego tako. Tako da tu može da se živi jako lijepo ako imate para da uložite. Gospodine Rosić, ostavili ste fenomenalan utisak. Jedna dama vas je pohvalila i ostavila broj, tako da posle emisije možete da je pozovete. Doći ćemo na venčanje. Eto, prije. Almir će da bude kum. Rekla je da bi volala da se druži i da vas više uposna. Eto. Hvala joj. Gospodine Rosiću, Boga mi, 8. mart je, vama je krenulo, navijamo za vas. I to koji isto. Navijamo za vas, ja barem. Dajemo podršku i ova emisija je imala smisla, ako ne zbog čega druga, ono zbog evo ovoga, ali naravno prvenstveno da ljudi čuju i vide. Ali vi ćete dobiti puno molbe za te kuće. Da, pristižu jako puno molbe. Znate kako, vrlo je interesantne su te prijeve. Dobijamo mi fotografije kako to izgleda. Dakle, zaista mora biti verodostojno onom činjeničnom stanju koje je tamo na terenu, odnosno kuće, okućnice koje su oni odabrali. Imate da vidite stare tradicionalne kuće, dobro vojvođanske su interesantne, ali imate i da je, Boga mi, izazove arhitekturi da ne verujete da je kuća u Srbiji. Vrlo neobične, vrlo neobične. U mnogim lepe selima, kuće, sređene kuće. U mnogim selima ima fantastičnih kuća. Od ovih koji su emigrirali u neke zemlje ili su gastarbajteri i onda oni su tamo izgradili, to baš ne znam, u Srbiji sam videla palate prave i niko u njima ne živi. I u neko doba će i te kuće biti pod vašim nadzorom. Pa da, ako ti ljudi odluče da ih prodaju, ako se ne vrate da tu žive i žele da prosto prodaju na određeni način i da neki ljudi nastave tu da žive, eto, to je dobra prilika da se te kuće faktički, da tako kažem, neko će nešto od prodaje prihodovati, a drugi mladi ljudi će na taj način rešiti pitanje i uspostaviti neku svoju malu
ekonomiju porodičnu, dobiti jedan smisao u tom pogledu. I za to treba državna pomoć. Evo, naša država, da, evo, naša država to čini i to uspešno, uspešno već jedno vreme. Dakle, i osim kuće, bit će tu još podrške za ove privredne aktivnosti koje će im omogućiti da se njihova egzistencija i ekonomske prilike pojačaju. Gori sada, gori. Balkan. Tako je, imamo uključenje, ali da vidimo za koga je uključenje. Prvo, dobar dan i ko nam se sada javlja. Paćo. Dobar dan, da li se čujemo? Da, izvolite. Halo. Izvolite, slušamo vas. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, pa ja sam se javila vama, Vera ovde. Javila sam vam se, želim da kontaktiram sa ovim gospodinom, kako se zove? Zoran Rosić se zove. Rosić, da. Pa sam bila slobodna da zovnem vašu redakciju, da mu da telefon, jer vidim da je jako fin čovek, intelektualac. I ne bi bilo loše da ostvarimo neko makar prijateljstvo. Da li bi imali neko pitanje za gospodina Rosića? Pa ne, čisto, eto, nisam od početka gledala, sam bila sa unucima na ručku. Htela sam da pitam gde gospodin živi. Slatka tajna. Aha. Molim? Slatka tajna preko telefona. Ću vam reći. Aha. Kad ste ostali telefon, reći vam da bude za sada slatka tajna. Dobro, dobro. Eto, imate moj telefon. Hvala vam. Želim vam sve najbolje. Hvala. Lepo da provedete današnji dan. Hvala. Pa se čujemo. Hvala na uključenju. Hvala, gospodine. Gospodine Rosić, mi vas evo oženili. Gotovo, nema. Gori Balkan, sve. Gori Balkan. Kao da čujem neki orkestar tamo da se priprema. Znači, Đole, na leto, svadba, znači samo moramo da pripremimo neku haljinicu, ti neko delo, lepo i, jel tako? Tako je. A ja sam vas, gospodine Rosiću, htjela da pitam, kako vama se žene sviđaju? I šta je bilo problem da prestupite u brak sa nekom ženom? Verovali ili ne, meni su žene zamerile što nemam, ne sve naravno, ali nijedan porok. Ja nikad nisam zapalio cigaretu. One su vame zamerile što nisam zapalio cigaretu i ne pijem alkohol. Đorđe, čujete vi ovo? Ja čujem, pa dobro. Zamerili su mi što se elegantno oblači. Elegantno oblači, to smetalo. Da, da, i to obrazovani ženama. Znači, vidite, još jedan dokaz što je rekao i Steven Seagal u jednom od filmova, obrazovanje ne znači kulturu. Znači, meni uopšte nije važan obrazovani profil žene, nego ima i osnovnu školu najviše završenu. Najvažnije je da se možemo oko svega dogovoriti, što ste im rekli, poverenje, i da se razumemo i nekad i bez reći. I poštovanje smo rekli. I tako, poverenje i poštovanje. Poštovanje pa poverenje. Tako je, svaka čast. Vi ste kao naziv emisije Zvezde koje ne tamne i tako će uvijek biti. Verujem, jeste mudar čovjek bili i bit ćete uvijek. Hvala vam. Hvala, hvala. A vas da vama se zahvalim, prego što nastavim, da izuzetno imate osjećaj da prepoznate kada kome da se obratite. I to ne može se nauči, to se čovjek ima dar da se rodi takav kao vi, a nema tako mnogo ljudi kao vi što imaju takvu sposobnost. Hvala vam, gospodine Rosiću, a ja se nadam da će gledatelje koja se uključila i vi da stupite u kontakt i da se to nekako i ova emisija, da makar i to ima za cilj i da vi stupite u brak ili makar neko prijateljstvo. I za brak, makar kafu prvo da popiju, pa posle kafu. Đole, što mi staješ u mojim željama? Znači, ja ne mogu da verujem. Ja šta poželim, Đorđe, stane. Dobro, Đorđe. Dana ubeđivanja, ma najmanje. Ja sam imao i kraće neke ta ubeđivanja, nisam ja tema. Dobro, Đorđe, nije emisija o tebi, to ćemo praviti posle. To si A mi imamo sada još jedan prilog. Zašto sve kasnije stupamo u brak? Ajde, pogledamo prilog, pa ćemo onda kasnije da prokomentarišemo. Evo, sada smo pogledali prilog zašto sve kasnije stupamo u brak, a ja sam vas, gospođo, evo, htela da pitam zašto sve mladi kasnije stupaju u brak? Da li možda previše biraju? Ne, ja mislim da se promenio način života na planeti i da jednostavno žene su postale samostalne, više nisu podređene muškarcima i ambiciozne su i mnoge žene... Jel podržavamo to?
Pa ja podržavam, meni se dopada. I ja sam već nekoliko puta rekla na ovakvim mestima kao da je započeo neki novi matrijarhat, da žene dobijaju neki primat, da, da nekad se žena morala udati, jer već sa 20 godina su je nazivali usedelicom, a sad ni sa 40 nije usedelica. I prosto žena koja zarađuje, ima titule, ima sve sama stvorila sebi, njoj više nije uopšte važno da se uda. Ja imam jednu poznanicu koja je na vrlo visokim funkcijama, ogromno zarađuje, ima troje dece od tri muškarca i ni za jednog se nije udala. I deca su kod nje, ona vodi brigu o njima. I ona vodi brigu i o tome da imaju oca, da održava te veze, ali sve ona, ona je glavna u toj zajednici. Nalazimo i ona se nikad neće ni udati. Ja znam još jednu, nije funkcioner, ali je vrlo ostvarena poslovno i ima, ne znam, sedam dece sa raznim muževima i vodi računa i o deci, a Boga mi vodi računa i o muževima bivšim. Jeste, i ova moja isto. Đorđe, nalazimo se na kraju naše emisije. Ja bih voljela da svako od naših gostiju kaže nešto za kraj. Da da savjet možda mladima da možda pre uđu u brak ili možda ne. Snežana, ćemo od vas. Pa ja glasam uvek za ljubav i mislim da mladi ljudi sve što rade, u stvari to važi za sve ostale, sve što radite, radite iz iskrenog ubeđenja, iz prave ljubavi i verovatno nećete volite pogrešiti, pesmu, ali ako se udate ili oženite ranije, no i ako pogrešite imate priliku za ponovno iskustvo, ako to odložite, život ne mora reprizu, ne znam da li će vam ostati vremena za tako nešto i deca su najveća vrednost naših života i zapravo ono što daje smisao životu i glasam za ljubav, za kvalitetan život, za decu i za nešto što će dobro ostati za nama. Evo, razumem prelepo, i one koji prelepo, ne mogu da imaju decu, ste, razumem i poštujem, ali smatram da je to jedan naš smisao života ovdje i trag koji treba da ostavimo i da se to ima gospodine Rosiću, samo kratko. Hoću pred završen rečenicu, samo se zahvalim ljudima koji su im preporučili za emisiju Posle ručka, gospodinu Miloradu Mišić-Iriću, jednom predsjednika Dijaspora Media Grupe i gospodinu Dragiši Simiću, predsjednik udruženja za očuvanje i negovanje srpske tradicije običaja Prela i Posela, a završna rečenica, ne razmišljajte o vremenu, ali ne gubite vreme. Dobro rečeno. Ja preporučujem da se venčavaju, jer danas je praznik, a svako venčanje je praznik. I da što više praznika imaju. Ako su se razvile, nek nađu novog i novo venčanje i nova deca. Almire, gospodine Almire, na kraju. Ja predlažem svim neženjama da i, naravno, Happy televiziji, da se podhitno pokrene postupak otvaranju reality programa kako bi svi mi ušli neženje i neudate. Eto bi se onda vidjelo ko je prava ljubav. Gospodine Almire, kako raspati da se mlade vrate na selo? Mladi da se vratu na selu pod s ljubavlju, jer na selo je najlepše živeti i na selo je, znači, miran tih život, jer nije sve u gradu. U gradu je vreo asfalt. Znači, sve što ima u gradu, to imaju i u selu, isto. U selu, samo što molim opet da... Da vam je data prilika da odete u grad i da napustite selo? Ne bi, ne bi. Moj Miloševac, moj najlepši Miloševac na celom svetu, tako ja mislim, nikad ga ne bi ostavio. Meni je samo ostalo da zahvalim Đorđe svim našim gostima na gostovanju u ovoj emisiji. Bilo je lepo i brzo mi je prošlo ovo vreme sa vama i nadam se da smo dosta našim mladima pomogli možda i da se odluče da se vrate na selo. Kako ste vi, gospođo Snežana, rekli, lepše je na selu, manje stresa, priroda i možda je selo i nada Srbije, je li tako? Ja duboko verujem u to što radimo i što činimo i duboko verujem da ćemo svi zajedno uspeti u tome. A vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji i ostanite uz program Happy televizije.